www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani slušaoci. Vi slušate Radio Snaga naroda, emisija Horizont događaja. Moje ime je Olivera Manojlović-Štrbac, stari smo znanci i danas gost u studiju, na moje zadovoljstvo, nadam se i vaše, i prosto na naš svestrani ili obostrani, da kažem, užitak u naredna dva časa. Još jednom ponavljam, sa mnom u studiju gospodin Dragoslav Bokan. Dobar dan, dobrodošli. Bog vam pomogao. Upravo tako. Eto, to je lepo za početak. Ja sam prošlu emisiju odjavila rečima da ne postoji moral bez empatije, ali evo, ovo je dobar uvod u ovu današnju emisiju. Poštovani slušalci, o gospodinu Bokanu se dosta već i zna. Ja ne bih imala ovde ništa nešto posebno da najavim, a da to već nismo pominjali u prethodnim nekim emisijama, i moje kolege i ja. Vi ste meni već negde treći ili četvrti put gost u emisijama i uvek vas rado dočekam i uvek imamo neke nove sveže teme da pričamo i da ponavljamo nekakve poruke. Negde bih za danas, kao neku ključnu temu u okviru svih onih tema o kojima ćemo govoriti, provukla, dakle, dominantna tema, propast nacionalnog elementa u građanskoj kulturi Srbije. Zašto je nacionalni element taj ranjivi deo, ta nekakva, hajde da kažem, ta neka ranjena životinja u celom tom životinskom carstvu građanstva, nametnutog građanstva, nekakve ideje koja dolazi negde od spolja, ali koja sve više poprima ovde čak i degenerativne elemente, o tome ćete vi svakako više reći. Gospodin Bokan, znate već sve, pisac, režiser po struci, eseista, čime se sve bavite? Bili ste i novinar, dakle, bili ste i ratnik, vođa Belih Orlova. Srećno zabranjeni intelektualac. Da, ali jedan od veoma značajnih i možda i najvećih važećih intelektualaca u ovom trenutku u Srbiji, i upravo zbog toga ćemo danas uživati u ovom razgovoru. Kao što rekoh, propast nacionalnog elementa u građanskoj kulturi Srbije. Negde ste izjavili da je u stvari problem srpske ideje, problem prosto nekakvog srpskog etničkog tkiva i na kraju krajeva srpske države, to što u 20. veku je postojao, u stvari nije postojao plan. Htela sam reći da je bio nedostatak plana za 20. vek, ali smo takođe ušli u 21. vek sa nedostatkom plana. Kad smo mi taj plan izgubili? Da li smo ga uopšte imali i s kraja 19. veka, dakle, gde smo mi, gde smo napravili grešku u koracima? Pa možda je najvažniji deo odgovora na ovo pitanje je preformulacija samog pitanja, to je stavljanje akcenta na sledeće, ko je to izgubio nacionalni, to je, ja bih pre rekao, otadžbinski plan. Ko je izgubio? Znači, to je ono što je u stvari ključ i te priče, pa što Srbija i srpstvo nisu neka konstanta, nego se iz veka u veka, iz ere u ere, iz epohe u epohu smenjuju i menjaju. Naša otadžbina i naš narod postaju ono što u idealnom smislu mogu da budu velikim podvigom Svetog Save, njegovog oca, brata i naslednika u dinastiji Nemanjića, gde je srpstvo praktično bilo uokvireno jednom ozbiljnom civilizacijom, snažnom državom i monarhijom koja je uzrastala na osnovama, na bogotražiteljskim osnovama, znači koja je razvijala isključivo duhovnu kulturu, koja je jako dobro znala da na vrhu čitave vertikale nije kralj, miropomazani vladar, već bog. I u tom kontekstu je srpstvo bilo lako sačuvati, bez obzira na sva vojna i politička iskušenja. I to je tako trajalo sve do pada Nemanjićke države. Onda smo ušli u duhovni podvig
gde je Srpska pravoslavna crkva u stvari ušla u prvi plan i sve od vremena kneza Lazara, despota Stefana Lazarevića, despota Brankovića, pa onda kasnije redom tokom strašnih, mučeničkih i veličanstvenih godina našeg ropstva pod Turcima i pod Austrijom, gde je crkva oko sebe okupljala i magnetski nas držala na okupu, upravo tom svetosavskom idejom, ojačanom kasnijim kosovskim svetolazarevskim zavetom. I srpstvo je tu opstajalo na jedan drugi način, ali opet sa istom duhovnom vertikalom i opet sa istim vrhom vertikale u vidu Boga Svete Trojice i Svetitelja i Bogorodice, to jest onoga čemu se i kome se svaki pripadnik naše nacije ujutro i uveče molio pred spavanje i nakon jutarnjeg dizanja. I to je ono što je davalo snagu našim precima da izdrže iz dana u dan, iz godine u godinu, iz veka u vek, iz poraza u poraz, iz stradanja u stradanje i da dočekamo ono što je početkom 19. veka Karađorđe sa svojim ustanicima počeo, a knez Miloš sa svojim saborcima nastavio i došao do 19. vekovne nezavisnosti srpske države. Tada već srpstvo menja svoj oblik i ono postaje uokvireno nečim što bih ja evo danas nazvao posle svega građanskim društvom. To građansko društvo je umelo da nekako, baš po ruskom modelu, spoji intelektualnu i duhovnu kulturu. Znači da spoji ono klasično obrazovanje, poznavanje veština antičke pa ideje, poznavanje evropskog klasičnog obrazovanja, ali opet s druge strane čuvanje te duhovne niti tog malog, skrivenog, ali važnog kandila koje je umelo da svetli u beznađu tih teških, takođe teških godina 19. veka i naše borbe za identitet, za granice, za vojsku, za novo postojanje. E sad, to sve se završava veličanstvenim porazom, to jest pobedom iz Prvog svjetskog rata koja se odmah nakon kraja rata pretvorila u strašni poraz gde se praktično srpstvo rasulo jednu nedefinisanu slovensko-jugoslovensku sekularnu kašu u kojoj je srpstvo postala jedna potpuno nedefinisana i anahrona forma, nešto što više liči na prošlogodišnju haljinu ili ne znam cipele koje se više ne nose u pristojnom svetu. I od tada počevši je srpstvo ušlo u period svog najvećeg iskušenja. Pad srpske otadžbinske ideje se najbolje mogao očitovati u godinama neposredno pred Drugi svetski rat, kada je Beogradskim i ne samo Beogradskim univerzitetom apsolutno vladala levičarska i, kako bi danas rekli, ateistička ili tadašnjim rečnikom bezbožnička propaganda i kada su najbolji među studentima u ogromnoj većini pripadali levičarskim, nepravoslavnim i nesrpskim pokretima u sred prestonice Srpske. Tako da eto, to je onda Drugi svjetski rat je to dokrajčio, komunistički režim nakon toga zakucao eksere u taj mrtvački kovčeg, a padom Berlinskog zida i nestankom i te i takve Jugoslavije i početkom građanskog rata gde smo unapred projektovani kao negativci, kao ona poražena strana, se priča dokrajčila, već skoro dokrajčena i danas živimo ove godine apsolutnog poraza višestrukog, svakovrsnog i privrednog i vojnog i nacionalnog i državnog i političkog i civilizacijskog i pravnog i kulturnog i duhovnog poraza, pravog poraza. I naš današnji cilj više nije kao nekada da se izborimo za pobedu ili oslobođenje, već da ne kapituliramo. To, boriti se da se ne kapitulira i pokušati da se u okviru građanskog društva, koje je u stvari nama poslednje u nizu tih civilizacija u kojima smo preživljavali kao pravoslavni Srbi, boriti se da se u okviru građanskog društva opet obznanimo i opet projavimo kao jedna legitimna ideja koja može da privuče ponekog ozbiljnog, časnog, romantičnog studenta ili studentkinju koji tragaju za svojim identitetom nakon završenog burnog puberteta, i u stvari naš zadatak. Znači, naš zadatak nije da obnovimo Dušanovo carstvo, naš zadatak nije samo da odbranimo granice koje su sada veštački postavljene, a koje mogu kao Lego kocka sutra da se pomeraju, jer poražena zemlja ne može da se odbrani ni vojno, ni na koji drugi način, a posebno ako je poražena način na koji je Jugosrbija poražena, a to znači apsolutno i potpuno od strane čitavog sveta, i sa samo jedinim saveznikom, ali nažalost udaljeni i ne u situaciji da nam direktno pomogne, a to je Rusija. Tako da situacija nije baš najsjajnija
rečeno jednim blagim eufemizmom, i moramo da budemo svesni. Onaj ko nije svestan, ko ne zna da živimo u svakovrsnom porazu, ko ne želi da razume šta se sve dešavalo i kakav je pad pretio nad Srbijom i u 19. veku, a kamoli tek od 918. nadalje, taj ništa ne razume i kao razmaženo dete hoće čokoladu s najviše police do koje ne možemo da dođemo. Znači, prvo je za početak važno znati gde živimo, znati ko smo, znati šta možda možemo, šta hoćemo i kao u iskustvu srednjovekovnih branitelja uvek treba znati šta su spoljne zidine, šta su unutrašnje zidine, šta su one zidine do kojih vam je stalo i koje naravno su važne, ali koje morate napustiti u trenutku kada se pregrupišu preostale preživele snage branilaca u odbranu one poslednje kule, onog unutrašnjeg dela tvrđave koji se ne sme dati po cenu života. Znači to je ta u stvari, ajde da kažemo, strategija ili mapa srpstva danas i ovde. Da. Pažljivo sam vas slušala i upravo ovaj evolutivni deo o kom ste pričali od Svetosavlja do danas. Da li je moguć povratak svetosavskoj ideji? Zašto to pitam? Dakle, ono što je bitno i što većina ljudi koji još uvek nose tu ideju u sebi, koji još uvek imaju tu bol nad svime onim što se desilo srpskom narodu, koji još uvek nose tu težinu tih lanaca koja pritiska sa svih strana, poraz spolja i poraz unutra, i takođe bih vas zamolila da malo prokomentarišete da li je veći poraz spolja ili poraz unutra. Pored toga, pitanja da li je moguć povratak svetosavskoj ideji i koliko uopšte može da nas košta taj preobražaj i povratak na pravu liniju? Koja mu je cena? Pa svaki veliki poraz, a ovaj poraz o kojem mi sad govorimo je mnogo veći, recimo, nego poraz Francuske nakon pada Napoleona, kada su ruske trupe ušle u Pariz, ili poraz opet Francuske kada su Prusi i prusko-nemačka vojska 1870. godine osvojila Pariz i postavila svoje uslove daljeg života porobljenim Francuzima, ili već možemo da nabrajemo koji god hoćete poraz. Jedini poraz koji možda liči na ovaj naš, a mislim ni po čemu suštinski ne liči, sem po užasu posledica i po strahoti postavljenoj pred porobljene, to je poraz Nemačke iz 1945. godine. Mislim, mi kao Srbi ni po veličini, ni po onome što smo radili, a posebno po onome što smo pretrpeli, ne zaslužujemo da budemo poređeni sa Nemačkom iz Drugog svetskog rata, to je sa Trećim carstvom njihovim, Trećim rajhom, ali, nažalost, posledice našeg poraza veoma liče na taj bezuslovni, apsolutni, nemerljivi poraz koji opravdava sve što mogu da vam urade oni koji su vas osvojili. Znači, ta dubina i strahota poraza uključuje naravno i unutrašnji i spoljašnji poraz. Spoljašnji poraz je vezan za nemogućnost da se vojskom koje više nema, da se političarima koji više ne mogu, da se elitom koja više ne postoji praktično ili se odrekla onoga što je srpsko u njenom postojanju, da se uspne i da brani one koji ne mogu sami da se brane, a to je narod. Da bi snaga naroda postojala, mora da postoji snaga narodne elite, mora da postoji snaga narodne vojske, mora da postoji snaga narodne države i svih predstavnika naroda. To mi nemamo. A opet, s druge strane, unutrašnji poraz je poraz vezan za prestanak nade koji nam se dogodio upravo poslednjih godina više nego ikada ranije. Takođe, vezan je za gubitak korena sa našim pravoslavljem. Mi često govorimo o Svetosavlju, a pokušavamo da preskočimo pravoslavlje. To je nemoguće. Svetosavlje je ukorenjeno u Evanđelju i ono je vezano za krštavanje našeg naroda. Znači, svako onaj ko nema snagu da se probudi nedelju ujutru i da ode na liturgiju i da na nogama odsluša službu Božiju kao i naši preci, taj teško da može da govori o Svetosavlju, a sve više i više takvih koji prespavaju to jutro nedeljno, govore o Svetosavlju. I to Bože se brine o prevostu. Svetosavlju ne mogu da pobede same sebe i svoju lenjost tih sad dva vremena. To je neverovatno, ali to je istinito da nekada su borci dizali glas, a danas dižu glas i oni koji nisu spremni na borbu, ali su, eto, spremni da pričaju i da zakeraju i da zameraju i da traže od svih sem od sebe. Znači, taj prekid veze sa samim sobom nastaje onda kada vas obuhvati dosada i čamotinja, kada prestanete da idete na hodočašća otadžbinskim stazama sećanja, kada prestanete da čitate sve ono što je inspirisalo
vaše pretke u podvizima koji su danas nedostižni ideal za nas danas, ali kada prestane taj motiv, kada prestane ta čežnja, kada prestane ta želja, kada prestane taj kontakt, kada vi sebi kažete danas ne znam šta da radim, a niste bili na izložbi posvećenoj kraljici Nataliji Obrenović, recimo u jednom od beogradskih muzeja, pa niste otišli u legat Paje Jovanovića nikada, a on je otvoren, pa niste otišli u konak Knjeginje Ljubice, pa niste otišli Miloševu konak, pa niste otišli na onaj deo Košutnjaka gde je ubijen knez Mihajlo da lično odate počast jednom velikom srpskom vladaru, pa niste otišli na grob Mitropolita Mihajla, najvećeg Srbina 19. veka u Sabornoj crkvi kada se uđe pa odmah sa leve strane, pa niste otišli na grob cara Dušana koji se nalazi u crkvi Svetog Marka kada se uđe sa desne strane, pa niste otišli na grobove patrijarha Varnave, Pavla, Gavrila i ostalih koji se nalaze vama odmah tu blizu između Beogradskih ulica i Bulevara i kad niste otišli, pa sada ne nabravimo dalje i dalje i dalje, ili na grobove majora Gavrilovića ili Vojvode Vuka koji se nalaze zajedno sa grobovima Vojvode Mišića i Vojvode Putnika i Vojvode Bojevića na Novom groblju i kad niste ovo i kad niste i kad niste i kad niste i kad niste, onda ne možete ništa ni očekivati od spodnog sveta, jer očigledno da od sebe ništa ne očekujete. Znači, taj prekid veze vas samih sa vama samima i prekid veze onoga o čemu govorite sa vašom realnošću koja ničim ne potvrđuje to što govorite, kao kad bi neko govorio da želi da putuje, a nikad se ne bi mrdnuo iz svoje sobe. Znači, to je ta virtualna realnost gde kukanje ne uključuje akciju. To je neka neverovatna osobina novog vremena koja nas je možda i dokrečila u sve ostale osobine. I naravno uz to što niti je bilo ko u srpskoj državi u posljednjih 10 ili 20 godina priznao da smo mi poraženi, jer prvi korak izlaska iz poraza je njegovo priznanje. Ne da biste ponovno spustili glavu, nego da biste, pošto shvatite da ste poraženi, krenuli da novim metodama, sa novim ljudima i na novi način dolazite do mogućnosti početka buduće pobede, a ne da se vrtite u krug i da kao grogirani bokser, što volim da kažem, po stoti put, te turate po ringu, a vaš protivnik vas bez ikakve opasnosti, rizika udara i već po milioniti put šalje na pod. Tim mora da se prestane i mora da se promeni taj manir, mora da se uspostavi veza između naših misli, naših reči, naših osjećanja i našeg delovanja. Dok se to ne uspostavi, dok ne počne da nam srpstvo bude važnije i onda kada nisu uključeni mikrofoni i kamere i onda kada nemate sagovornika, nego kad ste sami sa sobom, svojim anđelom čuvarom i svojim precima, onda tad počinje borba. Ako tu nemate snagu da se pokrenete, onda nema ništa od srpstva, bar ne iz vašeg dela fronta koji držite. Da, ali evo, možda je ključno pitanje upravo u ovome. To jedinstvo dela, misli, vaše spoljašnjosti, vašeg duhovnog života, super ega, svega onoga što čini vas, dakle pojedinca, Srbina u ovom slučaju, prosto, kao što rekoste, izdeljeno je, to jedinstvo više ne postoji, raspačano je, nema tog sinkretizma svega toga. Znači, prosto izdeljeni smo na segmente i po tim segmentima i dajemo neku, odašiljamo nekakvu sliku o sebi. Ali šta je sa duhom vremena? Dakle, govorim o onom duhu vremena u smislu Edgara Morena i njegovog duha vremena. On je pisao duhu vremena, dakle, od negde 50-ih, 60-ih, 70-ih godina, taj period je opisivao, to je bio period kada je ta masovna kultura koja je prosto razjedinila nekako tkivo pojedinca, to ujedinjeno tkivo pojedinca, raspačala ga na sitne delove, odnela mu misli i prosto pojela njega samoga. On je tada to o tome pisao u najavi i upozoravao na to gde to može da odvede. I mi sad imamo, danas se susrećemo sa, ne znam, nekakvim konceptima 1984. Dakle, orvelovski koncept i po medijima. Orvelovski koncept je u nama samima. Dakle, ne govorimo sada o tome šta je reality koji neko gleda ili ne gleda. Razmišljamo o orvelovskom konceptu, o reality u našem političkom životu, u našem kulturnom životu, reality u nama samima. Mi smo sami sebi postali nekako nedoskledni i samim tim to je nekako morenovski duh vremena. Kako vi njega ocenjujete? U kom pravcu on vodi jedan
srpski korpus, hajde da kažem, prosto smo pali pred njim. Jako mali broj je uspeo da odoli svemu tome. Da ostane integrisan. Tako je kako je. Mislim, svaka srpska generacija počinje da traži svoju formulu opstanka gledajući realnost oko sebe i pokušavajući da tu i takvu realnost popravi svojim ličnim podvigom, pa ako može i misionarenjem oko sebe. Kada je Đako na vakum bio priveden stradanju i onom zamašćenom kocu koji je neposredno nakon toga počeo da probija njegovo telo uz užasan bol koji ne možemo ni da zamislimo, on je tada shvatio da, eto, da je to je put njegove propovedi srpstvo, to njegovo herojsko ćutanje na kocu i neodustajanje od vere pravoslavne. On nije govorio tada o tome šta rade sveštenici, monasi, gde je srpska država, zašto mu niko ne pomaže, zašto svi ćute dok on pati. Ne, ne. On je znao da je došlo dotle da jedina lekcija koju on može da da, to je lekcija primjera, njegovog ličnog primjera, a ne priča o primjeru, nego baš realnog primjera. Mi smo došli u takvo stanje i mi se često opsedamo nekim prekomplikovanim pitanjima i neverovatnim rečenicama i stvarima koje nas se suštinski i ne tiču. Stvar je mnogo, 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 mnogo jednostavnija nego što izgleda. Moramo da se svedemo na malo, na ono najmanje, ali najvažnije, najdragocenije. Moramo da vidimo gde su te granice naše duhovne tvrđave, te kule koje moramo da branimo. Da li je sve ono što kao pokušavamo da branimo deo te kule? Ili su to spoljne zidine koje su pale? Poraz je pad spoljnih zidina. A kapitulacija, to je kada padnu i unutrašnje zidine te kule. Ja evo pokušavam mojim malim primjerom, ličnim, da pokažem i dokažem da je moguće živeti drugačije i da je moguće živeti otadžbinsku ideju i u ovom vremenu, obučen po modelu ovog vremena, govoreći jezikom ove epohe, poznajući marketinške, kulturološke, filmske, medijske, kakve god hoćete druge veštine naših protivnika i pokušavajući da ih primenimo u našu korist, istovremeno ne odustajući i ne dopustivši da priznam sopstveni poraz i kapitulaciju. Znači, ja mogu da gledam poraz drugih ljudi i poneku kapitulaciju, ali ja se nisam predao i neću se predati ako Bog da, a kapitulirati neću sigurno. I onda u tom smislu, ličnim primjerom, mojim jutarnjim buđenjem, mojim jutarnjom molitvom, mojim jutarnjim celivanjem ikona u stanu, mojim dubokim uzdahom i obaveznim jutarnjim čitanjem nečega od srpske literature i traganje za bar jednim junakom ili jednim junačkim, herojskim ili talentovanim delom nekog našeg velikog pretka za taj dan, pokušaj da nešto o tome i napišem i da uz to brinući o četvoro dece koje imam, da i sa njima uspostavim nekakav dijalog jezikom njihovih generacija i takođe da do kraja dana izdržim ne predavši se i da završim dan opet sa molitvom pred spavanje i da ako mogu odem i na večernje i ponekad posetim grob ili knjigu ili neki herojski akt nekog našeg pretka u mislima ili lično koracima dolaskom do nekog mesta. To sve pokušavam svakog dana. Evo i danas, i juče, i sutra, i preko sutra, i nakon sutra. I to je moja misija, to je moje hodočašće i to je moja borba. Nije vezana za osnivanje političke partije, niti za kritiku jednog političara, a u korist drugog, verovatno sličnog, onom prethodno. Znači, to je ta čudna tajna da moramo da uspostavimo sami sa sobom vezu. Moramo da naučimo da postoji duhovna kultura, ne samo intelektualna kultura, da nije važno samo poznavati, ne znam, biografiju Getea ili Šekspirove drame ili Miltonov spev ili, ne znam, filmove Davida Finchera, nego da je neophodno ponešto znati i o Danilu II. Arhijepiskopu, o mitropolitu Mihajlu. Nije loše znati nešto i o ruskim godinama Svetog Rafaela Šišatovačkog ili već mnogo čemu drugim što nam isto leži i lebdi ispred nas kao mogućnost da saznamo, ali to zašto mi grčevito posežemo za zanimljivostima sa interneta i zašto svi znamo u ovom trenutku
po neki detalj koji nam se vrti iz medija u mediji i ponavlja, a ne znamo neke mnogo važnije stvari iz naše prošlosti, delom krivicu imaju spoljne okolnosti, a delom krivicu imamo i mi, jer pristajemo da idemo na medijsko pojilo bljutavog da nas guraju, a ne da tražimo izvor sveže vode tamo gde ga ipak ima. To je kao kada birate stanicu, možda slušate, ne znam, Snagu naroda na internetu, možda slušate Slovo ljubve, možete slušati neku muziku, ali ne morate slušati vesti, ne morate slušati besmislenu propagandu vrednosti koje nisu vrednosti naše hrišćanske, svetosavske i srpske pravoslavne civilizacije, pa čak ni vrednosti evropske klasične civilizacije. Mnogo šta zavisi od nas. Ja ne znam, meni je uvijek bilo strano to prebacivanje lopte u tuđe dvorište i stalno gledanje na tuđe mane, grehove, greške. Ja pokušavam da popravim sebe, da nešto novo naučim, da nešto novo saznam, da nešto na možda još lepši način prenesem u našem vremenu, da ponekog utešim, da ponekog ojačam ako mogu i da nekom čak i realno, lično, konkretno pomognem, što je isto važan oblik ličnog primjera ili u krajnjoj liniji. Da, ali to je održaj vlastite nemoći kada vi gledate tuđe dvorište i razmišljate o tome šta nije tu u redu. Pa da, ali oni koji kritikuju, tako je, ali oni koji kritikuju isto to rade. Mislim, da, mi živimo u vremenu u kom i oni koji govore protiv razjedinjenosti Srba i Srbije isto razjedinjuju Srbije i Srbije. Oni koji govore protiv, ne znam, bračne nesloge isto se ne trude dovoljno da sačuvaju brak. Oni koji govore o tome da treba razgovarati sa decom i brinuti o deci, isto tako se nerviraju svojim decom i nemaju vremena živaca za njih. Mislim, mi smo prva generacija koja jedno govori, a apsolutno drugo radi. A to ne radi drugo zbog straha od režima, kao nekada je to, nego tako, neka šizofrena rascepanost nas je pogodila i vi često u crkvi možda vidite nervozne poglede, nadrndane poglede, ljutite poglede, majke koje tako udare svoje dete usred službe takvom snagom i onda zaurlaju na njega i ne znam, izbače ga iz crkve, izvedu ga da vam prosto promeni raspoloženje i duh svega. Mislim, to su sve osobe koje sebe smatraju ekstremno pravoslavnim i bogotražiteljski usmerenim i braniocima porodičnih vrednosti, ali to na delu ne pokazuju, jer jednostavno, znate, promeniti sebe je mnogo teže nego samo kročiti u crkvu ili samo zabrinuto reći nešto o borbi protiv abortusa ili protiv, ne znam, gej parade ili protiv briselskog sporazuma. Lako je to izreći tih 5, 6, 10, 15 fraza, ali promeniti sebe, biti malo bolji, ne znam, nežniji prema svom bratu koji vas je možda povredio ili nekako dobronamerniji prema ljudima oko sebe i ne suditi neprestano sveštenicima koji su ovakvi, vladikama koji su onakve, patrijarhu koji nije ovo. Mislim, to je pogrešan put. Nije stvar u tome da li ste vi u pravu u vašoj kritici, nego kritički put je u ovoj situaciji srpskoj pogrešan put. To je, apsolutno sam u to siguran. To ne znači da ne morate imati svoj stav, to ne znači da ne morate i da ne trebate da se borite protiv onoga što smatrate da je loše oko vas. Ali ako se borite, borite se. Nemojte da pričati o tome. Ali to nameće pitanje, da li i na kom je nivou ta moć pokajanja kod pojedinca ili kod celog naroda? Upravo pa za početak moraju ljudi da nauče se ispovedaju. Mislim, broj Srba koji odlaze u crkvu, traže ispovednika, prilaze ispovedniku, spuštaju glavu, puštaju da sveštenik stavi epitrahiljnih u glavu i onda ispovedaju svoje grehove, je veoma mali. Veoma mali. I onda tu sve počinje. Pošto nije kajanje privatna priča u kafiću da ja kažem, e, baš mi je žao što ne znam. Ne. Kajanje počinje ispovešću u crkvi, Bogu, preko sveštenika. To je sveta tajna pokajanja. Sveta tajna ispovesti. Znači, mi moramo da naučimo da koristimo ona oruđa i oružja koje su nam data, to svetlo oružje. Svetlo oružje u ovom slučaju nije nikakav top, mislim, bez trzajni, niti nego je svetlo oružje u ovom trenutku sveta tajna, recimo, ispovesti, koje nam je svima na raspolaganju. A danas je petak i mi preko sutra imamo šansu da na liturgiji se ispovedimo. Koji broj naših slušalaca sada, većinom sve pravoslavnih Srba, će biti na ispovesti u nedelju? Dobro, koji broj uopšte pravoslavnih Srba ima svoga duhovnika? Dobro, i da ga nema,
neka ga stekne tako što u prvoj crkvi u koju uđu sada u nedelju, pitaju gde se ispoveda, priđu i nek se ispovede. Eto, to je za početak, ili u subotu posle večernjeg, mislim, pre nedeljne liturgije. Znači, neka nešto urade. Znači, to je, cela ideja je da se pokrenemo, da ne gledamo iz božanske perspektive ljude oko sebe i komentarišemo ljude oko sebe, nego da sami uđemo u arenu i da u toj areni sami nađemo pokajanje, pa onda pričamo o pokajanju. Sami se ispovedimo, pa onda pričamo o tuđem grehu i tuđim ispovestima. Osjetit ćete veliko olakšanje kad to budete uradili i posebno kad se budete pričestili. I to je, nije to nikakva, ne znam, nije to deo rituala folklornog ili crkvenog, nego to je suštinsko preobraženje. Potreba duše. Mislim, e sad, i oni koji se pričeste, pitanje koji procenat njih same sebe uspeju da nekako uvere u to šta su uradili, koliko su veličanstveni u tom trenutku. Mislim, oni su u tom trenutku veličanstveni kao kraljevi kada stave krunu prvi put nakon krunisanja. To je isti. Mislim, još važnije je to sa pričešću telom i krvljom Hristovom. Ali to je ta tajna, koliko smo mi pravoslavni. Koliko smo mi pravoslavni, a koliko smo samo propravoslavni, kao neki navijači pravoslavlja koji navijaju za pravoslavlje da bi navijeli u stvari protiv katoličanstva i da bi rekli svoju reč Stepincu i onim katolicima i tim ekumenistima, a u stvari, mislim, nema pravo da priča niko o tome od onih koji ne idu u crkvu, niko o tome od onih koji sat i po ne stoje na liturgiji, niko od onih koji se ne ispovedaju i ne pričešćuju. Nema pravo da pričaju o tome, sem kao, naravno, mogu da pričaju o tome, isto kao o NHL ligi ili kao o Europskom prvenstvu u košarci, ili možemo pričati o tome o nestašici lekova, ne znam, ili o tome da li nam je lepši crvena ili bela boja dresova naše fudbalske reprezentacije. Samo na tom nivou, ali na ozbiljnom nivou moraš da učestvuješ da bi govorio onome u čemu učestvuješ. Srbi su polako počeli da gube taj osjećaj i da se ponašaju kao neke nađak babe koje samo nešto čengrizaju, a ne rade ništa. Eto, to je ona, to je greh velike većine mojih sunarodnika koji nas košta tako snažnog poraza. Jer ne može tako veliki poraz da bude da smo drugačije reagovali na taj poraz. Poraz se sačinjava iz dva dela. Jedan deo je šta vam rade, a drugi deo je kako vi reagujete na to. Pa da, tako je. Da. Evo sada da se vratimo malo na svetosavsku ideju i uopšte, dakle, taj povratak samima sebi, na taj nekakav rehabilitacijski proces, kako god da ga nazovemo, povratak na pravu liniju. Da li se vama čini da je, recimo, Danko Vasović možda u pravu kada negde oceni da je ceo 20. vek praktično izgubljen vek za srpski narod, da se do raslojavanja srpske ideje došlo već posle Prvog svetskog rata sa nastankom onakve države kako smo imali, dakle, kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, i prosto dolazi do te nekakve disolucije tog srpskog elementa koja se prosto pretapa i utapa u nekakav drugi kvalitet, uslovno rečeno, kroz te međuratne godine, zatim Drugi svetski rat, posle Drugog svetskog rata, kada se doživljava još jedan jak poraz toj srpskoj ideji, i onda sledi onaj, recimo, period koji je nastupio, a koji je negde dotukao tu srpsku ideju. I sada, zašto pominjem ovo? Jedan deo istoričara tvrdi da su u stvari 90. godine bile jedna velika šansa za buđenje, šansa koja je krenula, pokrenula se, dakle, jednog trenutka taj srpski element negde ponovno se pojavljuje, izranja od nekud gde je bio potopljen godinama. Smatra se da je potpuno satiranje tog srpskog elementa nastupilo praktično izbacivanjem Rankovića iz priče 60. godina, i prosto od tada on praktično ne postoji. Tek negde sa Miloševićem, dakle, koji svakako, o kome može dugo i dosta da se priča, ali hajde sad u ovom kontekstu ga pominjem, da je sa njime počela da izranja ta srpska ideja. I tada smo imali jednu istorijsku šansu. I bilo je kako je bilo, bilo je dosta različitih smerova i pravaca, dakle, ideja kako u kom pravcu usmeriti to buđenje, ali je činjenica da smo negde vrlo brzo opet dobili šamar nekakav, opet su nas malo spustili, ostavili po strani, i mi sada još uvek nismo potpuno pognuli u glavu, ali nemamo pravac. Da li ste vi saglasni sa time? Ne, nisam saglasni sa time. Ni sa jednim od ta dva glavna dela, te glavne teze u pitanju. Prvo, nisam saglasan sa tim
da je 20. vek izgubljen za nas, pošto najznačajniji propovednici srpske ideje su živjeli u 20. veku. Najznačajniji. Znači, od Milana Rakića, Nikolaja Velimirovića, Justine Popovića, Miloša Crnjanskog, Dimitrija Najdanovića, Đoke Sljepčevića i tolikih drugih. Evo, završno sa mnom i sa ljudima poput mene ili, ne znam, Mila Lompareda. Mi smo svi ljudi 20. veka. Znači, tako da, 20. vek je vek velikog iskušenja i velikog pada na državnom nivou srpske ideje, ali u kulturnom, ali pa dobro, samo da dopunimo, u kulturnom smislu se pojavila strma, ali to je on, to je ta linija i ta matrica i Nikoli, Milan Kašan i mislim, toliki drugi, ta matrica je iskočila i ona nam je u stvari glavna inspiracija, najviše učitelja koje možemo da uzmemo za uzore su upravo iz 20. veka, to je prva stvar. Druga stvar, ovo sa Miloševićem se apsolutno ne slažem, iz jednog jednostavnog razloga što sam živeo u to vreme. Znači, početkom 90-ih je tobože probuđena srpska ideja, ali bitno odvojena od njenog mističkog elementa, suštinskog, a to je pravoslavni element, jer je reč o čoveku koji nikad u životu nije ušao u crkvu, sam jedan put i to na silu, i to što su razbežali monasi prilikom toga, i to svojom voljom nikoga nije terao. Zamislite, on nikada nije ušao u crkvu, čovek koji je bio vođa, samozvani vođa srpske ideje. I sam mislili kakav je to, nikad nije ušao u bolnicu nijednu, da obiđe nijednog ranjenika. Nikad nije priznao da je rat koji smo mi vodili naš rat. A da ne govorimo izdaji Krajine, izdaji Republike Srpske i granici na Drini i tako. Tako da je to mnogo kompleksnija priča. To što postoje gori od njega, to što postoje odvratniji od njega, to što postoje veći antisrbi od njega i to i tekako veći, a koji su pritom i njegovi neprijatelji, ne znači da sad zbog toga treba njega da veličamo. Da, u jednoj rečenici sažmem. Početkom 90. godina služba državne bezbednosti je pokušala da preuzme i da na svoj način upotrebi srpstvo u korist sobstvenih ideja iz razloga ovih i onih koja ne bi sad ulazio, da ne bi gubili vreme, nego da samo kažem suštinu. I problem je što je ta služba državne bezbednosti sve nas koji nismo bili proizvod, njihov proizvod, tretirala kao neprijatelje. Ništa bolji odnos nisu oni imali prema meni nego prema, recimo, nekom ustaškom pukovniku ili prema nekom, ne znam, šiptarskom dobrovoljcu na hrvatskom ili bosanskom frontu. Naprotiv. Tako da, ta surovost u obračunu sa neistomišljenicima koji su pokušali da takođe budu Srbi, ali da govore i o zločinima partizana iz 44. godine i da kažu da nije baš Ranković neki ideal srpstva ili Krcun, nego oni koji su upravo Krcun i Ranković pobili pre toga. Tako dalje, tako dalje. Te 90. strašne 90. teške 90. kada je taj romantični ideal s jedne strane zloupotrebljen, s druge strane uništavan, doslovce uništavan, kao što je uništavana i moja biografija. Ja nisam kao reditelj i kao dobrovoljac na ratištu i kao povratnik iz Amerike dobio da snimam film. Niti je dopušteno da moj primer bude jedan od primera te vaspitačke linije za vreme Miloševića. Nego sam zabranjen, brutalno zabranjen. Ja sam nastupao 2 ili 3 puta na televiziji, na bilo kojoj televiziji za koliko tih, 12 godina. 12 godina. A da ne govorim da sam proživao i pritvor, i optužbe, i napade, i obračun državne bezbednosti i same države protiv mene. Tako da, s te strane se ne bih složio. Ono što čim bi se naravno složio da je 5. oktobra došla jedna ekipa koja nije imala čak ni minimalni odnos. Miloševićeva ekipa je bila nesrpska i nedovoljno srpska i malo srpska, a onda je došla antisrpska ekipa. To je sad s jedne strane gore, a s druge strane isto. Znate, to vam je kao da li vas bičuju ili vas, ne znam, bodu nožem. To je na tom nivou razlike između pred 5. oktobarskog i post 5. oktobarskog. Jer da nije tako, mi bi se izvukli iz ovog. Mi bismo zbacili jaram 5. oktobarski i, ne znam, izašli na čistac, ali nije to bilo moguće. A posebno što onaj glavni deo Miloševićeve ideološke konstrukcije, antisrpske konstrukcije, vezan za službu državne bezbednosti, je preživeo 5. oktobar. I ne samo što je preživeo, nego što je očistio svoju biografiju, oprao papire i dokumenta i postao prihvaćen od strane Zapada, od strane briselskih standarda. I tako da je samo dovršen je u stvari jedan užasan pokušaj uništavanja srpstva počet 90. godine. I to je ono što je naša tragedija i naša drama. A paralelno sa tim mi se borimo sa šiptarskim separatistima, ustaškim pokretom, bošnjačkim pokretom koji je u vezi sa svetskim terorizmom i sa financijama, sa
sa Bliskog istoka, borimo se sa crnogorskim separatizmom koji opet ima svoje neke razloge, motive, sa nekim neobičnim novosadsko-vojvođanskim opet separatizmom koji verovatno finansira 10-15 stranih obveštajnih službi. Tako, znači, to je jedna neverovatna borba da vi prosto ne znate, kao onim kung fu filmovima gde imate 40 neprijatelja oko vas i morate stalno da mašete rukama napred-nazad i da god da se okrenete vidite neprijatelja. To je tragedija i zato naš poraz nije toliko strašan kao što izgleda, jer s obzirom kakvi su bili neprijatelji, s obzirom kakvim smo iskušenjima bili izloženi, s obzirom šta smo sve proživjeli, a to što uopšte možemo da danas dišemo i da živimo, što uopšte možemo da odemo u crkvu i što u crkvi ima ljudi, što možemo da govorimo na ovu temu, eto, pa makar na ovako retkim mestima, oazama, nekakve slobode kao što je ostala snaga naroda, to isto nešto govori, znači, nismo u logoru sada, pa sad kopamo rupu da izađemo iz njega, nego eto, na nekakvi smo slobodi, bez mogućnosti da puno menjamo svoju sudbinu i sudbinu našeg naroda, ali nešto možemo i da kažemo. I to što kažemo, neko može i da zapamti, a i ova emisija može bude snimljena pa da je za 100 godina neko sluša i na osnovu nje nešto zaključi u našem vremenu. Tako da, eto, to je moj komentar te dve priče o 20. veku i o... O 90. godinama. E sad, 90. godinama. Razumela sam ovo što ste upravo rekli. Dakle, 90. godine i eto taj nekakav, nazovi preobražaj, ili blagi preobražaj, ili kako god hoćete, možda samo nekakav malo promenjen smer. Probuđene energije, probuđene nacionalne energije. U svakom slučaju probuđene energije, da. Dakle, dolazi do nekakvog buđenja tog srpskog elementa i kao što već rekoste, i dalje je na snazi taj nekakav komunistički prototip, ta fenomenologija i iluzionizam vođe kao nekakvog, pa hajde da kažem, diktatorski nametnutog lika koji prosto pravi model ili obrazac ljudi koji su podobni ili da rade u tom kontekstu ili da veruju u tu ideju i da je slede. I sada mi i dan danas imamo taj isti problem. Dakle, i dalje imamo vođe koje, gde mi jedino što možemo da zaključimo da ona rečenica da je put do pakla često popločan najboljim namerama, da to negde najbolje važi, da je to u stvari najbolji opis naše savremene političke scene. Da. Dakle, prosto gde je nastala taj duhovni vođa koji neće objedinjavati ljude tako što će od njih praviti modele koji su njemu poželjni kao takvi i koji moraju kao takvi da se uklope u njegovu sliku, njegovog feuda, njegove Srbije, gde su nam nestali duhovni pojde, gde je nestao nekog poput Justina Popovića koji sam drži propoved u manastiru i kada mu priđe monahinja i kaže: oče, pa zašto, kome pričate, gde su vam vernici, kao nema nikoga. I on kaže: pobogu, dete, ova sala je puna duša, crkva je puna duša, kako nikome, ja se obraćam celom svetu. Pa dobro, tako se ja obraćam celom svetu i na isti način kao i Justin Popović, mogu da kažem da eto i ovaj razgovor naš je okružen nekakvim slušaocima u formi nevidljivih duša. Ja inače stvarno imam osjećaj da kada govorim da nas osluškuju i naši preci, jer oni mogu da govore samo glasovima pojedinaca iz naše generacije koji naprave savez sa njihovim idealima. Znači, ja često ne govorim ono što ja samo mislim, nego ono što su mislili naši preci. Ja pokušavam samo da što bolje to artikulišem i što preciznije to kažem. I kada to govorim na taj način, osjećam se mnogo jačim i moram da priznam nepobedivim, pošto zastupam bolje od sebe i onda ja zajedno sa njima nisam ni malo slab faktor u čitavoj priči. Ali realno gledano, jezikom i pitanjem te monahinje koje pita oca Justina, gde su vam slušaoci, može neko da pita tako i mene, ili Mila Lompara, ili Vladimira Medenicu, ili ne znam, svakoga od nas koji nešto pokušamo da kažemo, a da ima veze sa duhovnom kulturom. U svakom slučaju, ono sve što je nacionalno, a što nema veze sa duhovnom kulturom, ne sa hvaljanjem pojedinog episkopa ili sa nekom, ajde kažemo, nekim bolećivim ponašanjem koji treba da glumi kao pravoslavnu smernost. Ne, ne, ne govorimo o tome. Ne govorimo o jednoj mističnoj dimenziji osjećanja da iza nas stoji neka nevidljiva velika sila, carstvo Božje. Jače od NATO pakta, jače od Evropske unije, jače od sadašnje bije ili od nekadašnjeg DB-a. To osjećanje nam daje snagu, to osjećanje.
Jače od partijskog interesa, to mi prođe. Jače od partijskog interesa, naravno. Osim što partijski interes kombinovan sa raznim drugim lobističkim interesima od druge polovine 19. veka do danas, mislim, u kontinuitetu vlada, mislim, Srbijom ne postoji. Mislim, nismo mi živjeli u nekom zlatnom, idealnom dobu, pa sad odjednom pali u pakao, nego smo mi odavno žrtvovali deo vere za večeru i žrtvovali zavete za ustav i promenili predanje u neke modne trendove koje smo prihvatili. Tako da, mislim, tako je kako je. Znači, ono što je meni bitno, to je da ja ne volim da tražim nemoguće tamo gde se ne može naći. Treba tražiti nemoguće tamo gde iz bezverja treba skočiti u veru. To je stvarno strahovit skok. To je kao probijanje zvučnog zida. Da neko ko ne veruje, treba da poveruje. I to dobrovoljno i suštinski. I to u ta čuda verujem i o njima govorim. I prisustvovao sam takvim čudima kod raznih ljudi, pa i u svom slučaju u nekom trenutku mog života. Jer nisam odrastao kao pravoslavni vernik u porodici pravoslavne, nego sam odrastao kao buntovnik i kao, ne znam, roker, oprilike u isto vreme kada i moj vršnjak Srđan Dragojević, kome sam napisao pogovor za njegovu novu knjigu, Paradoksalan pogovor. Pisao sam esej iz teologije filma kao pogovor knjizi scenarija Srđana Dragojevića i on je zahtevao da taj moj esej izađe kao njegov pogovor. Ne da izađe tekst Svetislava Basara, ne da izađe tekst sada veoma popularnog Stojiljkovića koji je napisao Konstantinovo raskršće i koga svi vole i slušaju. Ne da izađe tekst, ne znam, Gatalice ili najvećeg hrvatskog pisca Ante Tomića koji obožava Dragojevića. Ne, nego on je rekao, ne, hoću da Dragoslava Bokana pogovor koji govori o teologiji kulture i koji govori o nečemu što na izgled nema nikakve veze s njegovim filmovima, da to bude pogovor. Pa makar izgubio i čitaoce u Hrvatskoj, makar izgubio i deo fanova u regiji. Ali ja to hoću. Ta vrsta smelosti koju je, recimo, Srđan Dragojević iskazao takvom svojom odlukom... Da li ga je to koštalo, da? Pa, mislim, to će ga... Mislim, tek će ga koštati. I košta ga, i košta će ga, ali njega to ne interesuje. Jer ako razmišljate o tome koliko će vas koštati, vi ste već na pola puta da odustanete. Da od svega odustanete. To je ključ. Suština pankerske priče je o tome da udarite, pa onda razmišljate o tome da li ste trebali da udarite. A ako previše razmišljate da li će treba da udarite, onda nikad nećete udariti, nego ćete se skloniti. U tom smislu, ta pankerska crta mangupska i provokativna i kontraverzna, koju on ima bez obzira na svoje političke izbore, bez obzira na svoje estetske izbore, bez obzira na svoje ideološke izbore, ali on ima petlju. Eto, to je ono što... Zato ja s njim mogu da razgovaram i mogu s njim da se u nečemu makar složim, a da se ne složim u svemu drugom. Za razliku, recimo, od mnogih drugih potencijalnih ministara kulture, koji su, recimo, pravoslavni, koji idu u crkvu, koji su dobri ljudi, koji čitaju moje tekstove, koji isto tako plaču nad sudbinom sina Živojina Mišića, ali koji nikad u životu meni ne bi dali da radim film. Nikad u životu. Zato što to nije baš poželjno. Mislim, morali bi da odgovaraju na pitanja što baš on, pa... Nećemo da se petljamo s tim kontraverznim likovima kao što je Dragoslav i to. E, ta vrsta mekanog, kukavičkog, gnjilog pseudopravoslavlja i srpstva nekog smešnog je meni uvijek bilo odurna i zato nisam nikada ni imao previše simpatija prema takvom tipu nacionalizma u Srbiji. Mnogo mi je simpatičan jedan anacionalni, bezobrazni pogled Srđana Dragojevića. On kad bi bio ministar kulture... A ako bih ja imao dobar scenario, ja vam garantujem da bi se on potrudio da ja taj film režiram i da bi umeo da odgovori na pitanja a što on sa šta te briga svojim ovim pitačima. To je ta čudna tajna, shvatiti koliko je ljudski element i karakter važan deo neke priče. Mi često kada biramo neku političku opciju, mi onda čitamo program, pa statut, pa onda gledamo kakvu značku nosi na sakovu taj naš miljenik, pa ne znam, šta on misli o Radovanu Karadžiću, pa šta misli o Briselu, a iza toga recimo stoji preispoljna kukavica ili mali korumpirani gmaz koji će za najmanju korist da izda sve ono o čemu je do juče govorio sa pohvalom. To ako ne provalite tim rengenom intuicije vaše, ko je muškarac i ko nije, ko je čovek, a ko nije, ko ima petlju, ako nema, ko je hrabar i u ovim situacijama nevidljivim koji mi živimo svakodnevno u mirnodopskoj Srbiji, a ne samo
u nekim specijalnim situacijama. E ako to ne znate, onda ćete uvijek grešiti i uvijek ćete se razočaravati i govoriti pa zamisli šta je on uradio, pa evo, do juče je govorio da ćemo mi svi zajedno, evo sad je sam krenuo, pa zamisli s kim je pristao da razgovara, od koga je primio pare, pa zamisli, pa šta zamisli, pa mislim, klica toga je verovatno postojala mnogo ranije. Mislim, to je ljudi čije srce ispunjeno strahom, ljudi koji nemaju petlju, koji nemaju hrabrost, ljudi koji ne umeju da pogledaju nekog u oči da mu kažemo ti si glup ili aj skloni se. Mislim, takvi ljudi ne mogu da vode ništa, to jest mogu da vode do daljnjeg dok ih neko drugi ne presretne, neko malo žešće od njih i onda oni odustanu i priključe se jače. To je večna priča i na tom mi uvek padamo i zato sam ja kao pravoslavni hrišćanin uvek pristalica ličnosti i u kulturi i u politici. Ličnost pobeđuje, ne interesuje me program ničiji. Ne zanima me program uopšte, mislim, gledam njega, gledam njegove oči, gledam njegov pogled, gledam kako hoda, gledam kakav je njegov odnos prema ljudima oko sebe, gledam kakav je na koji način sede za sto, da li zauzima uvek sebi prvo mesto, da li se ljuti kad neko sedne previše blizu njega, da li je nadrndan, da li vređa svoje najbliže saradnike, da li zloupotrebljava svoju sekretaricu, to mi je ključ, ja kad to vidim, ja vam kažem kakav je on. Uopšte me, tek onda me zanima u šta veruje, tek onda, prvo ljudski element, pa onda posle toga da vidimo nadgradnju. A ne obrnuto, ne da sad ja slušam njegovu recitaciju i onda se ta recitacija pretvori u neku drugu recitaciju, a ona ostane isti. Da. Kada su, po vama, Srbi poslednji put imali jednog duhovnog vožda sa autoritetom? Duhovnog vožda koji se bavio i svetovnim životom ili duhovnog vožda koji je bio samo duhovnik? I jedno i drugo. Dakle, koji je, pored duhovne ideje, ideje Svetosavlja i ovu ideju srpske, velikosrpske obnove ili kako god hoćete, takođe pokušavao da se... Pa suštinski je to bio Njegoš. Njegoš je bio apsolutno to. On je bio duhovnik neverovatne snage mističkog poznanja, bio je umetnik izvanrednog talenta, bio je privatno veoma hrabar čovek i u sve to bio dobar organizator. Taj deo mu najviše i prigovaraju protivnici ideje o njegovoj kanonizaciji, govoreći da je on te ovo, te ono, pa ne može on kao vođa države da bude seka persa u obračunu sa protivnicima, kao što nije mogao ni Aleksandar Nevski, kao što nije mogao ni Dmitri Donski, kao što nije mogao ni Sveti kralj Milutin, kao što nije mogao ni Sveti Stefan Dečanski, kao što nije mogao ni mnogo ko drugi od svetih vladara i vizantijskih, i ruskih, i srpskih i ostalih. Znači to, Njegoš je bio taj veliki primer srpskog idealnog vladara, duhovnika i svetovne ličnosti po modelu, vizantijskom modelu ili po, mislim, jedan od najinteresantnijih vladara u istoriji čovečanstva, sigurno, Njegoš. A od onih sa ove strane, malo bliže Beogradu, je to verovatno knez Mihajlo, koji je u sve svoje slabosti koje je imao, kao dete svog vremena, imao tu ideju ujedinjavanja srpstva, imao je neku čvrstinu i skoro je uspeo u tome, da nije izvršen taj atentat. Ja mislim da bi već krajem te godine, on je ubijen, znači, početkom juna, po starom kalendaru 29. maja, a već je bilo planirano da krajem te godine on objedini neke delove srpstva i promeni granice Srbije i zato je dobijao impulse iz međunarodne i naših narodnih vođa. A najznačajniji Srbin 19. veka i najznačajniji Srbin posle Svetog Save, po mom dubokom uverenju, najznačajniji je mitropolit Mihajlo Jovanović. To što 99,99% naših slušalaca nije nikad u životu čula za mitropolita Mihajla Jovanovića, ne govori o njihovom neznanju, nego govori o tome koliko mi imamo nakaradan sistem vrednosti. Znači da možda po meni najznačajniji srpski duhovnik posle Svetoga Save, u dugim vekovima svih tih velikih junaka, bogoslovskih velikih junaka, ispostničkih mučenika, da taj najveći od najvećih, da za njega nismo ni čuli. Ili možda čuli da nešto, da postojao je nešto. Da. To je čovek koji uspevao da i od kneza Miloša napravi pravoslavnog Srbina. To je čovek koji je dva puta spasio Srbiju posle naših velikih poraza. Zato što je ruski car njega doživljavao kao živog svetitelja i oba puta na njegovu ličnu molbu pustio da se spreči upad Turaka i Bugara u situacijama naših velikih poraza. To što je on lično uspeo da organizuje nacionalni otpor u svim srpskim zemljama i da
bude srpska majka za svakog ko je srpski razmišljao, a uz to bio i čovek koji je spajao u sebi asketizam srednjovekovnih duhovnika i njegovo od malena divljenje Hajduk Veljku, njegovom velikom uzoru. To što je on bio čovek koji se jedan put rađa u 1000 godina, a mi za njega ne znamo, to je isto jedno od velikih pitanja koje ostaju pred nama. I zato i služe valjda ova emisija i ovakve emisije, da se uvek nešto novo pojavi, kaže, i svako onaj ko bude tragom ovoga što ja govorim sad o mitropolitu Mihajlu, za koga sam ja apsolutno ubeđen da je svetitelj, ja se uvek njemu molim kao svetom Mihajlu, mitropolitu, i nadam se će i crkva to prepoznati i naš verujući narod, a možda će samim tim i naša sudbina da se promene. To je čovjek, samo jedan detalj da kažem sa njim, kada je anarhista i levičar Nikola Pašić u izgnanstvu u Bugarskoj sreo mitropolita Mihajla, nakon jednog razgovora dvosatnog sa njim, čiji sadržaj nikad nećemo saznati, baš kao ni sadržaj razgovora Svetoga Save sa onim ruskim monahom, to jest princa Rastka sa ruskim monahom kada je rešio da postane monah, pa kasnije je postao Sava, pa onda i Sveti Sava, tako isto i Nikola Pašić na sličan način u roku od nekoliko sati razgovora sa mitropolitom Mihajlom, od, ponavljam, levičarskog bezbožnog anarhiste koji smevao ne samo krunu, već i oltar, postao srpski nacionalista sa potpunom svešću o značaju ruske civilizacije i ruskog imperatora za našu sudbinu, čovek koji je prosto kao da mu je namestio neki duhovni zglob koji je bio iščašen. Od tog dana, od njegovog susreta sa njim, njegov život se kompletno promenio. I zato je dobio podršku Rusije kasnije i postao i predsednik vlade i u Prvom svetskom ratu bio podržavan dokle god je ruska vlada mogla pre revolucije da pomogne Srbiji. Tako da su takve ličnosti, ti divovi, te džinovske senke naših predaka mene jačaju i daju mi snagu u razgovorima sa ovim smešnim patuljcima naših pseudointelektualaca. Da. Evo sada možemo da zaključimo ovaj prvi deo razgovora, napravićemo jednu kratku pauzu i baš ćemo u tom drugom delu emisije da se pozabavimo nekim aktuelnostima, dakle kroz jednu prizmu horizonta događaja da analiziramo to šta nam se to dešava oko nas i u nama, i svakako još da razgovaram na ovu temu zašto Srbi kao narod generalno mnogo više poznaju svoje političke vođe, vojne vođe, nego upravo ove duhovne autoritete i koliko je to naša greška. Ostanite uz nas, vraćamo se kroz nekoliko minuta i nastavljamo sa razgovor sa gospodinom Bokanom. www.snaganaroda.net Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361-5361, pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, nastavljamo sa emisijom Horizont događaja. Moj gost u studiju, gospodin Dragoslav Bokan. Imamo vremena do 16 časova danas i ja vas pozivam da upravo na ovoj Skype adresi snaga.naroda2 postavite vaše pitanje za naše gosta. Kao što je to već učinio Drago Subara ili Šubara, kako već, kaže: pozdrav za mog imenjaka, ako može da nam razjasni pojavu zvanu Vuk Drašković, a možda ako zna nešto i o njegovom ocu Vidaku. Hajde da počnemo sad ovaj drugi deo pitanjem slušalca. Mislim, nisam baš najsigurniji da je danas Vuk Drašković neka posebno aktualna tema, jer on postoji samo kada ga neko pomene. On više ne postoji kao deo političke flore i faune u Srbiji, jer je potrošio sve svoje kredite i postao praktično onaj deo, kako bi to rekli, pravedno marginalizovani deo srpske politike. Tako da Vuk Drašković u stvari samo jedan urušeni karikaturalni spomenik nečega što je postojalo krajem 80-ih, početkom 90-ih godina i što je mnogi ljude motivisalo da budu bolji i srpski nego što bi možda bili bez njega. Ali stradanje tih ljudi kasnije, koji su ostavljeni od strane onoga zbog koga su
postali takvi je nešto toliko strašno da, da meni nestaju reči pritom. Znate, kada vi povedete ljude u strašnu bitku, a onda kažete da je ta bitka u stvari delo šovinističkih zločinaca koji su napali iz ko zna kakvog razloga Sarajevo bez ikakvog drugog motiva sem svojih sadističkih razbojničkih ideja ili kao plaćenici Miloševića ili tako nešto. Kad to kažete, a lično ste motivisali neke od tih klijenaca da se presele iz ovozemaljskog u večno, to je nešto meni toliko strašno da meni stvarno staje i misao i reči, mogu samo se prekrstiti i da se pomolim Bogu za, za sudbinu njegove duše. Pomenuo smo jednog od političara, dakle Vuka Draškovića, da ne nastavimo u tom kontekstu, hajde da se podsjetimo na politički pluralizam koji negde krajem 80-ih, početkom 90-ih dolazi na prostor te uspavane ili poluraspadnute, uštogljene bivše Jugoslavije. Dolazi kao jedan koncept koji onda izaziva nekako buđenje svih tih nacionalnih elemenata. Sad neki se bude u ovom pravcu, neki se bude u onom pravcu, neki ostvaruju to svoje buđenje ili samo u kontinuitetu ga dorađuju, kao što su to, eto, kao što je to hrvatski element. S druge strane, negde Srbi pokušavaju da pronađu svoj pravi put u tom buđenju, nekakav model, obrazac koji bi mogao da, da zaista izvrši tu, tu nekakvu, hajde da kažemo, da realizuju tu insomniju. Sve u svemu, dakle, koliko je politički pluralizam praktično negde nas odveo na stramputice potpunog rasejanja. Evo sada zašto to, pitam to u kontekstu onog čuvenog Šušnjićevog dela Ribari ljudskih duša. Prosto danas imamo stranačke kadrove, danas imamo ljude koji odrađuju posao, koji odrađuju deo priče za političke partije i oni postaju izvesni botovi. Dakle, ljudi koji se ponašaju po određenom obrascu, modelu, ne toliko ni po ideologiji, već po onom modelu golog svog interesa u kojem apsolutno gube bilo kakvu svest. Eto, prosto kao nekakvi zombiji. To vama tako deluje? Ne znam, ja se tome ništa ne čudim, to je sve, znate kako, to je kad nema posla i kad nema perspektive, i kad, posebno kad vam se učini, ili kad se nekom učini, da su svi isti, onda se to doživljava kao bilo koji posao, kao kurirski posao ili kao sekretarski posao, kad imate malo drčnih direktora koji vas vređa, a vi ga slušate. Naša propast je velika, mislim da kad bi se sve svelo samo na problem botova ili problem tri reality showa na našim televizijama i na nekoliko sporazuma potpisanih u Briselu i na jedan veliki preokret u ideologiji i politici Aleksandra Vučića, kad bi se na to svelo sve što se kod nas dešava, onda bi stvar bila mnogo, mnogo jednostavnija nego što jeste. Problem je mnogo dublji, kompleksniji, složeniji, a drugo što oko nas nije više tradicionalni svet iz vremena kneza Mihajla, nego je to sad jedan košmar u kome mi, nažalost, nismo uspeli da se uspostavimo. To je kao kad ne ukopate se na steni planine uz koju se penjete, a krene vetar olovini. Mislim, možda, vi možda pričate šta god hoćete, zašto to niste uradili, pa da ste to hteli, pa mislim, vetar vas ne pita. Sa vetrom nema razgovora. On vas samo zbacuje sa stene i vi padate dole i onda ginete ili preživljavate. To se dešava sa Srbijom. To zašto mi nismo se ukopali u tu stenu zvanu evropska istorija, moderna evropska istorija, to je druga priča i daleka priča i nemamo sigurno sad vremena da se time bavimo, ali to da nas je taj burni vetar zakačio i da mi nismo bili zakačeni, da nismo imali ni rezervni konopac, ni krampone, ni, ne znam, baterijsku lampu, ni ono kraj vas koji kad padate možda vas zadrži za ruku, ništa od toga, to je činjenica. Znači, mi početkom 90-ih smo imali tri neke, ajde da kažem uslovno rečeno, snage na potencijalnom raspolaganju. Jedna je crkva, ali koja je bila strašno već izmoždena,
maltretiranjem u vremenu komunizma, ubacivanjem doušnika državne bezbednosti i stalnim ucenama. I u vlastitim redovima. Ucena, pa dobro, ali ubacivanje, pošto ne šalje Bog sveštenike s neba, nego oni uzrastaju iz nas, iz naroda urastaju, pa onda naravno ovaj svemoćni režimi prave haos i od duša tih ljudi koji često pod ucenama pristaju da rade stvari sa kojima se ne slažu, ali ih rade. Tako da, bilo kako bilo, stanje u crkvi je bilo veoma, veoma komplikovano, jer je pre toga bilo nekoliko decenija marginalizacije, ucene, mučenja i smevanja naše crkve. To je jedan element. Drugi element je bila država koja je počela da progovara srpski i da dopušta neke knjige da se objavljuju u izlozima koje su do tad bile zabranjene. I to je manje više sve. Svaki dalji korak u tom pravcu je prekinut i ljudi su samo umišljali i učitavali ono što se u stvari nije dešavalo sa tom zlokobnom službom državne bezbednosti, koja je bila kombinacija onih kožnih mantila klasičnog DB-a i OZNE i UDBE, s jedne strane i zlog poručnika iz američkih filmova, koji je postao novi uzor za tadašnje inspektore DB-a, koji su počeli da se bave i kriminalom i ne znam, svim živim, samo se nisu bavili srpstvom, to je, zato smo i stradali. I postoji treća snaga koja je, nažalost, najlakše mogla da nešto učini i pomogne, to je snaga naše dijaspore. Svi znamo koliko je hrvatska dijaspora pomogla uspostavljanju njihove nove nacionalne države, a da ne govorimo tek o sličnoj situaciji među Šiptarima na Kosovu. Srpska dijaspora je bila tragično pre toga zavađena i razjedinjena i uplašena zbog tih silnih ubistava, a i pretnji i zastrašivanja od strane naše državne bezbednosti. I s jedne strane, s druge strane, Zapad ju je korumpirao malo više nego druge dijaspore, i onda su bili manje spremni da žrtvuju i deo svog luksuza i deo svoje udobnosti da bi učinili nešto za svoj narod u odsudnom trenutku. Tako da su te bajke o velikom novcu koji je dat, ne znam, Vuku Draškoviću, Vojislavu Šešelju ili drugim ljudima i vezano za rat i van toga, apsolutno jedan lažni mit kojim se možda pere savest, ali to nije istina. Mislim, bar nije istina u toliko što je reč o 1000 puta manjim sumama nego u slučaju naših regionalnih protivnika iz te epohe. E sad, taj pad naše dijaspore u smislu nepostojanja pomoći. Daću vam samo jedan mali dokaz, jer ja ovo što govorim ne govorim sa radošću, niti kritikujući te ljude, nego govorim sa tugom, pošto bi bilo sve bolje po nas da nije bilo tako. Ali je bilo tako. Oni nisu uspeli da za sve ove godine da formiraju jednu kancelariju u Beogradu sa nekom poznatom adresom i da iz te kancelarije, koje bi radila u 3 smene zbog razlike u vremenu između Australije, Kanade, Amerike, Evrope, to, da imaju jednu zaposlenu sekretaricu i nekog da prima faksove tada u to vreme ili već kasnije mailove i da bude na raspolaganju svima nama, da ušte razgovaramo, da možda im postavimo neka pitanja, da možemo njih nešto da čujemo i da budemo u nekom stalnom kontaktu. To što nije za sve vreme rata 90. godina postojala jedna takva kancelarija od 20 kvadrata, svedoči tome da je svaki beogradski obućar koji je imao svoju sličnu kancelariju za svoje kuckanje po cipelama, ili svaki beogradski pekar koji je imao nekoliko svojih radnji gde je prodavao kifle, bio neuporedivo moćniji i bolje organizovan od celokupne srpske emigracije, uključujući sve one famozne likove koji su nam se pojavljivali povremeno preko medija. Znači, taj nedostatak bratske podrške pomoći od onih koji su jedini mogli da budu alternativa fondovima državne bezbednosti, koji su naravno radili to pod određenim uslovima, na određen način i sa određenim ljudima, je onemogućio stvaranje srpske politike. Znači, srpska politika ne postoji, nije formirana. Dan danas nije formirana, nego imamo te neke relikte i neke atavističke tragove te debejske opozicije. Dakle, negde je srpska politička ideja još uvek čami izgubljena u vremenu i prostoru. Pa pripada intelektualcima. Sad, mislim, postoje intelektualci poput Svetislava Božića, poput Tine Ljubojević, poput Vladimira Medenice, poput Mila Lompara. Mislim, nije malo imati
trojicu, petoricu, desetoricu ili protiv, ili uz recimo Drobnjakovića iz Bernara ili, to su, nije to malo, mislim, ima dosta ljudi, ali problem je što uticaj tih ljudi nije ni približno onoliki koliki bi trebao da bude i patriotski mediji bi trebali pre svega da se bave promocijom tih ljudi, da ti ljudi postanu naša svakodnevica i da kao kad kažemo Justin Popović, Nikolaj Velimirović, Nikola i tako isto kažemo, Vladimir Bedenica, jeste, duh samoporicanja, Milo Lompar, znači, mi moramo da pre nego što dobijemo one za kojima tobože čeznemo mlade ljude koji će postati srpski patrioti, ne, za početak da one koji postoje patriote, da njih iskoristimo, ukažemo na njih, bavimo se njima, pa tek onda da dobijemo i nove. I da, nove, ali dešavalo se, Dragoslave, prethodnih, da kažem, 20 i nešto godina, da značajan deo upravo tih kvalitetnih intelektualaca i samostalnih mislilaca, da bi prosto uspjeli nekako tu svoju ideju, tu svoju misao, tu prosto nekakav svoj koncept proguraju, da to izađe, da bude javno prisutno, da se sa tom jakom željom da se realizuje. A onda se dešavalo da oni prosto se uhvate u koštac sa jednim tim konglomeratom političkih partija, da li opozicionih, pozicionih, kakvi god, i onda su oni prosto ulazili negde u neke od tih partija, pokušavajući da tu u stvari implementiraju te neke svoje ideje i nekakve svoje nastojanja. Pokušavajući da opstanu. Jer da. Od čega može, ma ne, pa kako, se kako može da preživi? Treba čoveka. Ne, kako može da preživi bilo ko? Vladimir Medenica, najveći srpski filozof. Genijalan um, čovek koji bolje razumeva značaj ruske filozofije za Srbiju i za budućnost sveta nego bilo koji ruski filozof savremeni. On postoji sad, naš je savremenik i živi tamo u jednom malom stančiću na nekoj poluperiferiji tamo iza Zvezdare. I neopisivo se trudi da svaku od tih knjiga dragocenih ruske baštine prevede ili da se prevede i da se objavi. I nema podršku ni Ruskog doma, nema podršku ni Ruske ambasade, nema podršku ni Ruskih fondacija, a da ne govorimo o srpskoj dijaspori, srpskim institucijama i svim. Znači, to je ta drama. I sa šta? On je, recimo, primjer čoveka koji nije tragao za tom vrstom podrške i sponzorstva među našim partijama, ali on istovremeno i svedok i primer toga kako je teško preživeti. Ali ne preživeti samo u tome šta će onda jede ili ne znam gde će onda živi, nego je tome da ono što najbolje zna da radi, da to može da radi, da ima gde da radi, da ima gde da kaže, da ima ko da ga pozove, da ima šta da čini. Znači, to je jedan veoma komplikovan niz, jer vi uvek morate jednu stvar da imate. Da biste nekog pitali, a što ideš ti tamo? Morate mu kažete, dođi vamo. Jer pitanje zašto si otišao tamo, a bez ponude, umesto da dođeš ovamo, je uvijek licemerno. Da. To je problem. Ali to je kao kad kaže taj prostitutki, što si prostitutka? Ajde, prestani. Ona kaže, ok, vodi me kući. Pa dobro, odvedi je kući, nahrani je, omogući joj život u kome neće morati da bude prostitutka i onda ona možda neće to biti. A ne da joj kažeš, ono, što si ti prostitutka i odeš. I ostaviš je tamo da niti može da radi svoj posao koji je radila do tada, jer se zgrozi nad onim nad čim se nije zgražala do tada, jer si je ti uputio da je to užasno, ali nisi joj pomogao da ona može to da ostavi i da nastavi da živi neki normalan život. To je klasičan problem srpskog pseudomoralizma kojim ide na ganglije od uvek, a to je da neko nekom drži lekciju, pa ne, neko nekom drži lekciju, neće da mu pomogne. To je kao kad nekom kažeš ono, udri po njima, i taj udari po njima i ne znam, ode u zatvor, a onda ti ne odeš kod njegove žene i kažeš ono, jel treba nešto, možda neke pelene, nešto da vam dostavim. Ako ti njemu kažeš udri po njima, a ne odeš kod njegove žene da daš pelene, ti si onda jedno govno. Ljudski smrad, šljam, dripac. E, to je problem naše, te navijačke opozicije. Onog dela naroda koji je dovoljno anoniman, da se samo skloni u onom sekundu kad strada bilo ko. Nije važno da reč o malom Mladenu Obradoviću i reč o nekom drugom. Nema tu podrške. To su sve usamljeni ljudi, tragično usamljeni ljudi, likovi iz romana, koje svi naravno analiziraju, pa onda govore šta su trebali bolje da urade, šta su trebali gore da urade. I onda praktično preživljavaju samo oni koji naprave deal. Da li taj deal sa Đilasom, da li taj deal sa Vučićem, da li taj deal sa, pre toga, nemam pojma, sa Miloševićem ili šefovima vojnih obaveštajnih službi i naše ove civilne državne službe, to je drugo pitanje.
Jer dijaspora ne pušta spoja za spasavanje i ne pravi te male sigurne kuće, kao što postoje sigurne kuće za žene koje dobiju batine od svojih bahatih muževa, tako treba postoji sigurne kuće za one ljude koji treba da budu svetionik srpstva, da ne moraju da oni sami sa imidžom koji imaju i koji svetli oko njih opasnim sjajem kontraverznosti, da traže posao da i da rade nešto. Pa to je, Dragoslave, i junaci, i antijunaci, i superheroji, i dakle, svi oni, i tragični junaci jednog vremena, jedne ere, jedne epohe, ako možemo da nazovemo period od 90-ih na ovamo tako, svi su oni zaista pojedinci koji u principu pokušavaju da opstanu forsirajući tu neku svoju ideju. E sada, postavlja se pitanje, dakle, nisu samo ti intelektualni krugovi opredeljeni u pravcu, eto, na kraju krajeva i tog povratka svetosavskoj ideji i toj čvrsto utemeljenoj srpskoj državi i državnosti, svom vlastitom identitetu. Jako je mnogo pojedinaca u narodu koji nisu, dakle, toliko uzdignuti u nekoj toj svojoj struci, koji takođe to žele. Koji je maksimum koji se može uopšte na tom individualnom nivou postići ako ste vi osuđeni da se, da biste se uopšte probili negde, da bi vaša ideja prošla, da uđete u neke političke partije, da tu date sve od sebe, a onda doživljavate jednu najgoru onu vrstu, najperfidniju vrstu zloupotrebe čoveka, da vas ispiju, iscede, upropaste i onda vas jednostavno samo tako odbace ukoliko ste makar eto, popreko pogledali ili klimnuli glavom na neku možda besmislenu nameru ili ideju političkog vođe. Tako se prolazi u partijama. A to je unapred tako. To je kao kad bih ja, ne znam, otišao u Harlem i onda se čudio što će tamo neko da mi lupi šamar, da me šutne, da mi, ne znam, zapali auto i tako. Pa da, ušao sam u Harlem i onda podnosim, to su partije. Ali mnogi ljudi ulaze u partije zato što nemaju drugde gde da uđu, a da bi nešto uradili što nije samo njihov mali lični život. Hteli bi da urade nešto više, a nemaju gde, nemaju kuda. Jer... Jel postoje te neke oaze gde bi oni mogli da se obrate, da priđu, da se realizuju? Te oaze su mogli da budu formirane isključivo od strane srpske dijaspore tokom ovih 20. godina, 25. sad već. Znači, mogle su, nisu formirane, a mogle su da budu formirane i mogu da budu još uvek formirane od strane ruske države i od strane njihovog nekog, da kažemo, međunarodnog interesa delovanja na način na koji deluju zapadne sile u kulturi i medijima. Znači, to su dve, znači, nema treće. Znači, postoji dijaspora i postoji Rusija. Rusija iz nekog svog razloga, to je opet nova tema, tema koju svakako ne možemo da zaobiđemo danas. Ne učestvuje, pa ne moramo da je zaobilazimo. Samo kažem, u ovom trenutku, u ovom odgovoru samo hoću da ne bi bila preduga fusnota, oni ne pomažu nikome, skoro nikome, da budem precizniji, i skoro ništa, a s druge strane, dijaspora pomaže možda svojim nekim rođacima, unucima, stričevima, u zavičaju nešto, ne znam, pomognu, nekoj podigne crkvu, u selu gde je rođen i tako, ja ne kažem da toga nema i crkvi sigurno puno pomažu i ima i plemenitih ljudi koji sigurno donesu i pakete pomoći i stipendije ratnoj siročadi. Sve to postoji. Ne kažem ja da je stanje takvo da tu nema dobrih ljudi. Ja samo hoću da kažem da nema dobrih inicijativa u ovom smeru o kojima govorimo. A to je društvena politička borba za srpski identitet i za jačanje srpstva u jednoj otadžbinskoj formi koja ne postoji ovde već od 1918. godine na sceni. Znači, to je ono što, u tom smislu smo mi izgubili rat. Jer, znate, kad vi počnete pomažete udovicama i siročadi, to znači da ste se predali. Jer dok god traje borba, vi pomažete borcima. Mislim, dok traje borba, jel? A kad se završi borba, onda pomažete onima koji su preživjeli, invalidima, udovicama, onim nevoljnicima. To je dokaz da smo mi izgubili rat. I onda mi sad ovako bazamo u tom pejzažu izgubljenog rata, apokaliptično, i onda ponekad naiđe to tako neki mikrofon kao ispred mene gde ja sad nešto kažem što baš nije uobičajeno, ali taj mikrofon nema onaj domet koji bi imao kad bih ja na prvom programu RTS-a isto ovo govorio. Iako sam ja izrastao na televiziji Beograd i RTS-u kao njihov reditelj i dan danas poznajem mnoge ljude koji tamo rade, kao što i poznajem mnoge političare, kao što poznajem i mnoge ljude u našoj kulturi koje sam sretao u raznim fazama mog života, ali to ništa ne znači.
Jer su ljudi poput Srđana Dragojevića koji mogu da kažu, slušaj, hoću da mi ti napišeš pogovor i šta god budeš napisao, ja ću objaviti svaku reč, bez obzira na to šta ti budeš napisao. Takvih ljudi je veoma malo. Mislim, ja dvojicu znam zaista koji imaju neke veze s politikom, to su Srđan Dragojević i Mladen Obradović iz Obraza. Ono što ih spaja obojicu, svakog na svoj način, to je da stoje iza svoje reči i da stoje iza svog koncepta. Sad, bez obzira na to koliko su na izgled različiti. Da. Po vašem mišljenju, ko je više zaslužan za promovisanje i praktikovanje antisrpske ideje, antisrpskog činjenja, delanja? Da li je to nekakav spoljni faktor? Dakle, pričamo o, ne znam, politici State Departmenta, Vašingtona ili Brisela, koji je prosto, hajde da kažemo, samo jedna ispostava Vašingtona. Da li, dakle, taj spoljni element ili ovaj neki regionalni element gde mi imamo praktično posla sa ljudima koji otprilike do pre 100 godina kao nacije nisu ni postojali, ali eto, negde su se pronašli, da li u komunističkom periodu, da li negde sad 90. godina postaše nacije ili sa onim značajnim delom srpskog elementa unutar hrvatskog naroda, ili je to ovaj treći deo, a to su naše negde političke partije koje u saradnji sa drugom Srbijom i svim nevladinim organizacijama koje otprilike, po meni, možda čak i najjači rušilački element. Jer ti među nama, da, u stvari najviše potkopavaju same temelje svega. Gledaj, Olivera, kada se Očenaš završava kao najznačajnija filozofska misao i najvažniji duhovni tekst koji imamo na raspolaganju, mnogo važniji od svih drugih tekstova, on kaže, sačuvaj me od zla. Od lukavago, od zla me sačuvaj. Ne sačuvaj me od Vašingtona, ne sačuvaj me od Brisela, ne sačuvaj me od režima, ne sačuvaj me od druge Srbije, nego sačuvaj me od zla. Zlo ima razne oblike. Veoma je opasno kada vi vidite zlo u jednom, a ne vidite zlo u drugom. Ako imate nečovek obučenog u dres tima za koji navijate, ako imate nečoveka obučenog u uniformu vaše otadžbine, ako imate nečoveka obučenog u partijske boje, čijom se program čini nekako najbližim vama, vi ste na putu da napravite tragičnu grešku verujući tom nečoveku kostimiranom, adekvatno kostimiranom. To je čitava drama. Ja stalno ovde govorim o tome da ljudski element mora da postoji. Jer mi u srednjoj školi smo odmah znali ko je kukavica, ko nije kukavica, ko ume da stane i da kaže profesoru neću da kažem, a on kaže izgubit ćeš godinu, a ovi kaže pa dobro, izgubit ću godinu, ali neću da kažem. Ako kaže, profesore, profesore, uradio je Jovan, on je uradio, on je razbio prozor. Znači, na tom momentu, jer ako onaj koji kaže, profesore, Jovan je razbio prozor, ako on postane političar, a takvi postaju političari često, od njega nema vajde. I onda je popuno podjednako komično i očaravanje tim idiotom i razočaravanje tim idiotom. Ja često slušam ljude koji se razočaravaju u likove koje sam ja na prvi pogled, rengenski na prvi pogled, prepoznao u njima sve te najbezveznije likove iz mog razreda. Mislim, to je taj tip. Prepoznajem taj tip. Prepoznajem ljude koji kad dobiju jedan šamar će sve da pričaju. Sve će da kažu. I što znaju, što ne znaju. Na njima da se zasniva nacionalni identitet, borba za srpstvo u ovim okolnostima sa ovakvim neprijateljima, pa tako komično. Pričali smo malo pre o tome da prosto ljudi koji sede kod kuće dosadno im je, ne znaju šta da rade, a ne obiđu ovo, ne odu ovde, ne odu onde, Konak Neginje Ljubice, mesto gde je postradao knez Mihajlo i tako dalje. Pričali smo takođe i o duhovnim autoritetima, koliko slabo poznajemo duhovne autoritete. Dobro. Poznajemo bitke, poznajemo vojskovođe, hvalimo se pobedama, poznajemo političare, međusobne okršaje političkih partija, političkih vođa. Da li je naš problem u tome što mi upravo više značaja pridajemo političarima i vojnicima nego duhovnicima? Da smo zbog toga izgubljeni? Pa, jedan od razloga je taj, ali to nije uzrok, to je posledica celog koncepta. To je posledica koncepta kome se pravoslavlje tretira kao neki ornament, kao onaj krst sa ostroga koji visi ispod retrovizora. I mi ga ni ne primećujemo, on tu nešto visi, mi smo stavili tu. Ali, pravoslavlje, svetosavlje, sveta tajna krštenja, sveta tajna ispovesti, duhovnik,
freske, ikone, ikonostasi, mošti, celivanja, hodočašća, post, duhovni razgovori, čitanje svetotačka literature, čitanje jevanđelja, analiza naše, istorije naše crkve, žitija svetih, molitve, molitve, molitve. Tri tačke. To preporučujemo. To, kada to udenete u vojnu istoriju Srbije, u kulturnu istoriju Srbije i ono što bih ja nazvao romantičnom istorijom Srbije, bez obzira koji je spoljašnji žar, a koji nosi u sebi ono kad vam stane srce od uzbuđenja i kad kažete kakav čovjek pred nekim podvigom našeg pretka. E to kad se spoji sve zajedno, onda nastaje otadžbinske ideje. I to nam je u stvari put. Polako, iz početka, sa ljudima koji umeju nešto da govore, koji umeju nešto da kažu, koje možemo da poslušamo, koji ne ponavljaju svoju traku i svoju recitaciju svaki put iznova i koji u sebi imaju neki senzibilitet, koji imaju da osjećaju, koji imaju da vole, koji nisu glupi, koji nisu naivni, a nisu ni premazani, koji nisu snalažljivci, a ne kukaju. Znači, naći te ljude koji su nekako između Scile i Haribde, između nemila i nedraga prolaze i bore se, a ja sam uvijek pokušavao da budem jedan od takvih, je u stvari čitav cilj naše nacionalne borbe. Znači, pitanje koliko ja mogu da predstavim srpsku priču, koliko ti možeš da predstaviš, koliko može tvoj kolega s druge strane stakla, koliko naš slušalac. Ali jako je bitno da mi biramo ljude za koje mislimo da mogu najviše da kažu, urade, najoštrije. Kao kad biraš instrument, biraš najoštriji nož, biraš najbolji laser, biraš najbolji rengen, biraš najbrži automobil, biraš ono što ti je najbolje. Da li mi to isto radimo i u slučaju naše fudbalske reprezentacije, a kamoli u slučaju naših nacionalista koji pokušavaju nešto da kažu. Ja znam ljude koji govore o srpstvu na način da ja zevam nakon 2 minuta. Ja znam ljude koji kad počnu pričaju o takvim strašnim stvarima kao što su izdaja Kosova ili Jasenovac, meni je dosadno. Nije mi strašno, nego mi je dosadno. Umeto to je strašno. To je nepodnošljivo. To je ta vrsta profesionalaca koji su ono neka čudna kombinacija paje patka i zmaja od šipova, mislim, kao neki, i koji nešto govore i onda traže od vas da se složite sa njim. Ja sam takvih upoznao stotine, jer kao nekakav nacionalista od imena su mi prilazili takvi, ja vidim odmah ono psihopata, dripac, to, ali on se slaže sa mnom, kaže, ja se sve slažem s vama, vi se, i sam, kako da se ja njega otresim? Šta ja njemu da kažem? Kako ja njemu da kažem, e, momče, ajde, šete malo. Kao što bi mu rekao da se ne bavim srpskom pričom, nego ne mogu srpske priče, kažem, dobar dan, aha, da, baš zanimljivo. I pokušavam da umaknem u vidu Lasinog repa od njega, da ne gubim vreme, mislim, i da ne dajem lažne nade tom čoveku koji ima samo jedan problem. Nije talentovan. Ne može fudbal da igra onaj koji nije talentovan. Ne može da igra košarka onaj koji nije talentovan. Ne može da bude književnik, da drži besede onaj koji nije talentovan. A u srpskoj priči se nakupila nenormalna količina neobrazovanih, netalentovanih, drskih, gnevnih ljudi koji kao iz reality show-ova kad počnu da se deru i da viču, bukom pokušavaju da nadoknade smisao koji ne umeju da pronađu. Imamo pitanje od slušalaca, ali vezano za to pitanje, evo, tamo da se vratimo. Neko se ljuti, neko se ljuti. Da, kaže, vašem postoju je za sve kriva dijaspora. Je, da, da. Pa nije bilo u tom kontekstu, ne znam da li su pažljivo slušali. Vrlo interesantan je glagolski oblik. Mi će ga finansiramo, a on će da pametuje i da ništa ne radi. Neće čak ni na poruke slušalaca da odgovori. Valjda je on mnogo višlje iznad nas, kaže gospodin. Pa eto, strašan sam dobio prekor. Evo, neće moći spavati večeras. Nismo rekli da je kriva dijaspora, ali dobro. Pa dobro, mislim, svako čuje. Evo, gospodin Drago malo pre postavio pitanje. I naravno, evo sad ja moram, dakle, ostalo mi jedno pitanje, koji su danas srpski autoriteti? Koji su pravi autoriteti među Srbima, živućim Srbima? Kako za koga? Ako ste glupan, naćete nekog pogodnog glupana, malo više ili malo manje glupog od vas. Ako ste licemer, naćete. Svako traži ogledalo po meri onoga što želi
i kako želi sebe da vidi. To je drama cele priče. Tako da autoritet, mislim, ja možda mogu da imam autoritet jednom tipu ljudi ili nekolikim tipovima ljudi, ali ne mogu da budem autoritet svima onima koje iritira sama pojava moja, što ne govorim u recitaciji G6, B3, a to se zna. Zna se koje su recitacije. Zna se kakve su recitacije o ćirilici, recitacije o ekumenizmu, ima recitacije o Vučiću, ima recitacije o izborima, postoje recitacije o korupciji, u zdravstvu, postoje recitacija o limuzinama naših vladika, koje su još recitacije. Da, da, ima recitacija, dosta je važna recitacija, da, o tome da su svi udbaši, a posebno oni koji nisu. Postoje recitacije, su svi isti, isto jedna veoma opasna recitacija. I sem što su dosadne sve te recitacije i bezlične i bezvezne, i o tim recitacijama mislim slično što i Srđan Dragojević, mislim tu se veoma slažemo. Mislim, Srđan Dragojević je čovek koji je u Ranama i Lepim selima uspeo da kaže par pravih reči na temu dripaca koji su pokušavali da u ime srpstva zarade neku kintu i da dobiju ličnu korist. I ja se s njim strašno slažem, s tim njegovim žestokim šamarima i bezobrazlukom kojim se on obraća takvim likovima u svojim filmovima. Ono gde mi počinjemo se razlikujemo je to što on ume da prepozna sve zlo u patriotskom tom, u lažnom, kvazi patriotskom, ali nije zainteresovan i nije njegova estetika da on sad gradi nešto afirmativno. To je ono što... Ali to je drugi deo priče. Ne mora isti čovek koji ruši ono što je lažno da i gradi ono što je istinito. Ne mora. On je uradio jedan deo priče, da će ovaj drugi deo priče da se ikad formira, vidjet ćemo. Ali makar neće ti dripci iz 90-ih, tih foliranti kao onaj čuni lik, nemam pojma, Petar Božović iz Lepih sela i takvi, da glume neke srpske patriote. Oni meni priđu pa me grle kao, de si Bokane? A vidim u očima ono dripac, šljam, samo treba da ga izmaknem od sebe, ali da to uradim na ipak jedan elegantan način da... Da, teško je biti destruktivno konstruktivan tip. Ja bih sada prosto, nisam možda dobro pratila, ali nisam čula, dakle, koji su, ako možete samo da kažete to, koji su autoriteti jednom srpskom patrioti danas? Pa meni su autoriteti Sveti Sava, Danilo II. Arhijepiskop, Patrijarh Jefrem iz vremena Kosovskog boja, autoritet mi je Despot Stefan Lazarević, autoritet mi je Makarije Sokolović, autoritet mi je Mitropolit Mihajlo Jovanović, o kome sam nešto pokušao da kažem, autoritet mi je Sveti Vladika Njegoš, autoritet mi je sigurno ona generacija pravoslavnih intelektualaca između dva svetska rata, u kojima su Dimitrije Najdanović, u kome je Đoka Sljepčević, u kojima je Jagodić i slični njima. Autoriteti su mi sigurno Vladika Nikola Velimirović kao jedan ekstremno neopisivo talentovan umetnik koji je sa svojim umetničkim darom propovedao, pisao, bavio se hrišćanstvom i naravno imao neviđene probleme i unutar svojih kolega arhijereja, a i od strane protivnika, u jednom vremenu koje nije moglo da ga prepozna. On je baš delovao u vremenu koje je bar 50 godina bilo ili više prethodilo vremenu koje mu je donelo slušalaca. Tako da su to, recimo, krug Stanislav Krakov, jedan autentičan heroj i umetnik i čovek ponosa i časti. Crnjanski, naravno, na početku i na kraju čitavite priče, ali Milan Kašanin, Vladimir Medenica, moj savremenik, genijalni, koji kada ga slušate kao da slušate nekog najpametnijeg čoveka svih vremena, kao da Bela Hamaš se preruši u Srbina i na srpskom počne da govori. Znači, mi to imamo, to je negde blizu nas, oni su tu. Medenica je i naš savremeni, kažem. Isto kao i glas Dine Ljubojević ili kao, ne znam, učenost jednog Bogdana Lubardića ili kao neverovatan talenat, teološki i filozofski talenat Dejana Dionisija Nikolića, za koga isto skoro niko nikad nije čuo. Mislim, to je drama što mi u javnosti imamo ljude koji odgovaraju profilu, ne znam, Šavija, iPhone, Zmaju čipova, u javnosti. Mislim, kakva razlika između pomenutih starleta i, recimo, starleta iz Peščanika ili starleta koji daje onaj glavni intervju u Vremenu. Kakva je razlika, mislim, podjednako su glupi, mislim, što čak su one možda malo i, ajde kažemo, malo manje pokvarene od ovih. Da,
Dragoslave, ono što nisam pominjala tokom ove emisije, ali evo jedan deo pitanja naših slušalaca se odnosi na ovu priču. Vi jeste, dakle, od strane Vrhovnog Sovjeta Donjeske Republike postavljeni za ambasadora iste u Beogradu. To je učinio, dakle, Vrhovni Sovjet. Pričali smo je već jednom kako je došlo do toga, zašto baš vi, evo, ako hoćete možete i sada pomenete, ali pitanje naših slušalaca jeste da li u Srbiji postoji čovek koji može da je vodi kao Vladimir Putin? Da li postoji srpski Putin? Srpski Putin ne postoji, jer Srbija nije zemlja te veličine, snage, te faze istorijske i tog značaja, nažalost, zbog svih poraza koje smo doživjeli u poslednjih nekog stotina godina, kao što je Rusija, tako da ne može se porediti niko od nas sa Putinom, ali ima drugo, ja bih preokrenuo to pitanje u formu koja može da da odgovor, a to je sledeće, pitao bih ovako. Ako Vladimir Putin bude ušao u taj veliki civilizacijski sukob, na koji se priprema već godinama očigledno, a još uvek nije ušao u njega, da li ćemo doživeti da nam Putin postavi nekoga ko će sprovoditi putinovsku politiku u srpskoj kulturi i srpskoj državi? To je ključ. Jer iza tog nekog će stajati upravo Putinov autoritet, ništa manje od toga. I davati snagu tom nekom da uradi neke velike i važne promene i u našoj kulturi, i u pitanju osjećanja našeg identiteta, i u pitanju osjećanja srpsko-ruskih veza, i u pitanju toga da mi shvatimo šta je Evroazija, da to ne bude samo floskula za opet jednu grupu nekih ludih sektaša koji od toga pokušavaju da nađu način svog preživljavanja, neku kinticu da privrede i po neko besplatno putovanje u Rusiju. Znači, stvari su veoma kompleksne, ali mogu da budu jednostavne ako u nekoj novoj podeli, jaltinskoj novoj podeli, neko povuče ovako rukom i posle pomirenja dve velike sile mi pripadnemo ruskom kulturnom uticaju. Ali ovog puta ne Rusiji, Crvene armije i Staljina, nego Rusije Vladimira Vladimiroviča Putina i ruskog samodržavlja i pravoslavlja, koje je sada polako izniče kao novi kvalitet i kao novi model života. Tako da, eto, to je... Da li, dakle, danas postoji čovek koji bi mogao biti srpski Putin? Da li u nekome prepoznajete Putinovska, tu vrstu... Putinovska tehnologija će ga naći očas posla. Putinovska tehnologija će ga naći očas posla. Znači, ta snaga, ako bude tražila za takvu ličnost na ovom tlu, pronaći će... Izrodit će se. Među nama će pronaći nekoga ko će im odgovarati i ko će imati u sebi upravo te osobine, a imaće autoritet i snagu iza sebe, koju ćemo omogućiti da to bude. Jer kogoda dođe u ovakvoj Srbiji razjedinjenoj, iznerviranoj, koje se ljuti, evo i u pitanjima gledalaca se ljuti, koji ne osete moju tugu zbog čega je u dijaspori takvo stanje, nego osjećaju to kao moju kritiku. Zato ja sam živao dve godine tamo. Ja sam ih iznutra osetio. Tako da znam za njihovu tragediju i međusobnu tragediju. Nije slučajno zbog čega je vladika Nikolaj Velimirović, o kome toliko govorimo, bežao od srpske dijaspore. Bežao od njih. I poslednje godine svog života proveo u ruskom manastiru. I umro u ruskom manastiru. Kao rektor Ruske akademije bogoslovske, u ruskom manastiru, bežeći od njih takvih upravo. Mislim, to je sad velika tema, večna, ali da je sad ne načinjemo. Ne bojim se ja za budućnost, pošto budućnost svakog hrišćanina sastoji se u tome da da dobar odgovor na strašnom Hristovom sudu. I ja se celog života borim za taj dan i to, kad govorim o budućnosti, uvek mislim na taj dan. Ako budem dao dobar odgovor na strašnom Hristovom sudu, onog dana kad budem usnuo u Hristu, kako to naš narod kaže, onog najradosnijeg dana, jedinog čiji datum ne znam, a kada će svi oko mene koji me vole tugovati, a ja se radovati, i moja budućnost je fantastična. Ako to ne bude tako, sve ovo što pričam i radim je bez veze. Da, nažalost, nemamo više baš toliko vremena. Ostalo je nekih 6-7 minuta. Ja sam sad odsustovao sa poslom. Svi živimo od nečega, jeste.
Ostalo nam je tek nekih 6-7 minuta da završimo današnju priču. Evo, ja imam još dosta, naravno, pitanja. Imaju pitanja naših slušalaca i ja pokušavam, evo, da ispoštujem makar većinu njih. Pa bih vas, eto, u ovom, za ovaj kratak, za ovo kratko vreme koliko nam je ostalo, zamolila par odgovora, onako što konciznijih je moguće više. Onako, i to s ovom tihom muzikom ispod, kao poeziju da čitamo. Pa, baš ja ću mojim najnežnijim glasom. Ali jeste, ovaj deo je malo romantičniji od ovog prethodnog dela. Nismo mnogo se osvrtali na dakle, ulogu Sjedinjenih Američkih Država. Bila je jedna emisija ranije u kojoj smo je rasvetlili, a ja se nadam da ćemo imati prilike još jednom da to ponovimo za sve one koji nisu imali priliku da slušaju tu emisiju. S druge strane, nismo pričali mnogo i o toj isceliteljskoj ujediniteljskoj moći i nekakvoj bratskoj sili koja dolazi sa istoka od bratske Rusije, koja kogod hteo da je prepozna ili ne hteo, to zaista postoji. Evo, ja predviđam, imali priliku da vidimo. Evo, ja predviđam da će u roku od 5 godina u Bond stilu biti Rusija, ne Amerikanci. Eto, za početak. A ako se to desi, taj mali početak svih početaka, nisam baš najsigurniji da će stanje u politici Balkana biti ovako kako je danas. I da će biti sve baš toliko na našu štetu. Da, evo, gospodin Drago, još jednom vam postavlja pitanje. Dragoša Kalajića niste nabrojali među ovim autoritetima koje ste malo prepominjali. Dakle, da li je i on takođe jedan od autoriteta? Ja sam govorio isključivo o duhovnicima. Dobro, ali svakako pitanje nisam se odnosilo govorio malo šire. Da li je Dragoš Kalajić bio kao prorok, čovek koji je sve ovo predvideo? Dragoš nije bio prorok. Dragoš Kalajić je bio moj lični prijatelj i dugogodišnji učitelj, jer sam imao priliku da sa njim u 4 oka provedem stotine puta razne naizgled opuštene situacije koje su se pretvarale u velike lekcije i karaktera i obrazovanja koje on imao u neograničenim količinama. Dragoš Kalajić je bio jedan specifičan čovek koji ne može da bude model u Srbiji, jer je suviše superioran po svim aspektima da bi on mogao da bude tek tako model. On više liči na superheroja, mislim, ali realnog superheroja, nego na jedan tip. Pošto je on celog života vajao svoj život od načina ponašanja, borbenih veština, fizičke spremnosti za sukob sa nekim koga ugrozi, učenja jezika, čitanja, sklanjanja iz javnosti, nedopuštanja da troši vreme na gluposti, oštrine kojim je često ljude šokirao ili razočaravao da bi sačuvao svoje slobodno vreme i da bi sačuvao mogućnost da nešto ozbiljno ostavi za sebe. Znači, sve to zajedno je bio Dragoš Kalajić, ali ono što je najvažnije kod Dragoša, to je da je on takođe neprepoznat. To ono najzanimljivije s ljudima poput Dragoša ili mene, bilo koga od nas, je u tome što smo mi neprepoznati. Mislim, prepoznati smo od veoma malog broja ljudi koji, eto, ponekad se sete nekoga od nas ili tako nešto kažu i posle moje smrti će sigurno neko pomenuti mene kao, eto, Dragoslav je nešto, ali to je otprilike to. Treba izdržati svoj život i onda kada nemate mogućnost da igrate veliku igru i da pred punim stadionom dajete golove pravom neprijatelju, nego neki put, nažalost, ceo život provedete na treningu ili na klupi za rezerve, to treba podneti. Eto, to je, nažalost, takva sudbina bila i Dragoševa, da, i u velikim delom i moje. Kaže, dijaspora je u totalnom stanju mrtvila, lično iskustvo, upravo gospodin Drago se nadovezuje na ovo svoje pitanje o vezanu za Dragoša Kalajića. Razni su to ljudi, ali... Darko Despotović vas pozdravlja i kaže hvala za dobru besedu. Dragan Jeremić se također javio, kaže, gospodine Bokan, sami ste rekli da je Vuk i Šešelj izmanipulisao dijasporu. Kako onda tumačite učlanjenje Mladena i Ivana u Vadikalnu stranku? Posebno me interesuje da li je Mladen ostao na putu pokojnog brata Krstića. Mislim, ovo je dosta složeno pitanje, onako politički konstruisano, pošto ja nisam rekao da su Šešelj i Drašković izmanipulisali dijasporu, nego sam rekao da dijaspora laže da je dala mnogo više novca njima nego što je dala. To je ono čim sam se bavio. Ali samo hoću da kažem da je Mladen Obradović, po mom ličnom svedočanstvu, dugogodišnjeg poznavanja, jedan od najčasnijih, najromantičnijih i najskromnijih ljudi koji sam ikada u životu sreo, govoreći tu
i o Nebojši Krstiću koji je bio takođe moj prijatelj i koji je lično izabrao Mladena upravo zbog tih njegovih osobina koje je Mladen očuvao do dana današnjeg i kojima se ja divim. On ima neke osobine koje ja recimo nemam, a vezane su za tu vrstu strogosti, čvrstoće karaktera, nepopustljivosti, insistiranja na svom. Sad, neke druge mane ima Mladen o kojima ne bih sad ovde, ali ima te vrline koje su velike i njih treba priznati. Ulazak jedne male organizacije koja je, nažalost, mnogo manja nego što je delovalo da će biti pre 10 godina, a to je Obraz, u jednu širu koaliciju kao što je Srpska radikalna stranka i to u momentu dok je dr. Vojislav Šešelj bio u Hagu zatočen je ipak nešto što ne može da se ismeva sa tim radikalna stranka i te fore. To je besmisleno, posebno što smo mi svi onako kao neka grupa dezorijentisanih ljudi koji ne znamo šta ćemo sa sobom. I onda neko ko pokušava da održi svoju stranku. Ja nemam stranku i onda mi je mnogo lakše da imam neku organizaciju koju bi morao da vodim računa, ali bilo bi mnogo teže da sa njima se krećem, da nađem načina kako da štampam neki plakat, kako da organizujem neki miting na koji niko neće doći. Tehnička pitanja. Ne treba suditi ljudima koji su makar nešto žrtovali. Treba im to priznati i biti, moliti za njih. Da. Na samom smo kraju, da li može ukratko, konkretno, da li je odnos Srba prema prijateljima korektan? Prema ličnim prijateljima? Ili prema nacionalnim prijateljima? Pa to, odnos Srba sa to, da li u Srbe upadaju psihopate i debili, dripci, snalažljici, foleranti, sujetni degenerici, da li to sve upada u priču o Srbima, jer onda ako upada sve to, jako je teško dati odgovor na bilo koje pitanje, pa i na to pitanje, ali ako govorimo o najbolji među Srbima jako dobro znaju ko su im prijatelji, lični prijatelji i ko su prijatelji njihove otadžbine. Ko su prijatelji otadžbine? Pa prijatelji naše otadžbine su vekovni i nalaze se u Ruskom carstvu, sadašnjoj Ruskoj državi i to je naš jedini stalni, kontinuirani i civilizacijski saveznik i prijatelj i saborac potencijalni i naša jedina šansa za budućnost, a sem toga postoje mnoge zemlje koje nisu direktno upletene u uništavanje Jugoslavije i Srbije i to su sve naši potencijalni prijatelji malo nižeg intenziteta od Rusije, kao što su Kina ili kao što su mnoge, kao što je Argentina, mnoge zemlje na istoku i zapadu. Da. Hajdemo još sa ovim da završimo. Da. Srpska hodočašća. Dobro. Dakle, koje su srpska hodočašća? Gde svaki Srbin treba da ode? Pa evo, mislim da ne bi daleko išlo, mislim, pošto naravno Hilandar, Suzenica, Žiča postoje kao odgovore ili Fruška Sveta Gora, Šišatovac, mesto koje su podigli najveći srpski junaci u Vojnoj Krajini, one koje je opevao Miloš Sinjanski u Seobama i sad mnoga druga mesta, ali ja bih se opredelio recimo za ovog puta za Novo groblje. To takozvano Novo groblje, a u stvari najstarije beogradsko i najznačajnije srpsko groblje svih vremena, u tom gradu mrtvih leže i čekaju na naše poštovanje, na naš dolazak, ali doslovce hiljade velikana od najvećeg mogućeg značaja. Onaj ko ume da se napoji snagom i da nađe motiv više za povratak u ovaj haos, ovaj reality show na opštem nivou, onaj ko to ume, njemu će biti mnogo lakše. Moj odlazak unutar granica tog grada mrtvih, tog najčasnijeg srpskog grada koji se nalazi ispod grobnica u Novom groblju, mene uvek inspiriše i daje mi snagu i lakše otresem sa sebe i zamerke i kritike i sve ono što ide, nažalost, naravno, u paru sa boravkom u srpskoj javnosti. Vi kad ste u srpskoj javnosti, ne možete izbeći, kao onim punk koncertima iz 80-ih, ne možete izbeći pljuvanje i vređanje i deranje i urlanje i to je tako, nažalost. I zato je mnogo teže u toj buci, je mnogo teže nešto ozbiljno uraditi, dovršiti nego što bismo da se nalazimo u nekom malo boljem ambijentu i da imamo nečiju malo ozbiljniju podršku. Da, pretpostavljam da i Plavu grobnicu smatrate mestom srpskog hodočašća.
Pa, naravno, mislim, Jerusalim smatram mestom srpskog hodočašća, i to ne samo onaj univerzalni Jerusalim, nego onaj srpski deo Jerusalima sa dva konkretna objekta koje, nažalost, više ne pripadaju Srbima, a koji su u srednjem veku bili centar za dolazak srpskih hodočasnika. Ali i svaka crkva, verujte mi, u koju odete sad preksutra na liturgiju, je isto zaslužna dovoljno da bude idealno mesto vašeg hodočašća. Dobro. Ostale su pitanja vezana i za parateologiju i kanonizaciju Stepinca, ostale su pitanja vezana za ekumenizam, ostalo je pitanje vezano za naš kulturni obrazac, ali evo, ovo je sam kraj emisije. Čak ni Siriju nismo pomenuli, da uspeli smo čak da... Čak ni Siriju nismo, da sve recitacije i sve obavezne. Imali smo i pitanje, šta je, imali smo pitanje jednog slušalca, navodno ste ga blokirali na nekoj društvenoj mreži zbog toga što je kritikovao Ciprasa i pita šta sad mislite o Ciprasu, ali molim vas u jednoj, dve rečenice, jer bukvalno... Eto su dva pitanja. Ja blokiram društvene mreže sve ljude koji su nevaspitani, a ne ljude koji nekog kritikuju ili ne kritikuju. Znači, onaj ko se bezobrazno ponaša u mom dvorištu, nema više pristupa u moje dvorište. Tako isto i sa onima koji dođu u moj realni dom. Postoje pravila ponašanja i on može da ih poštuje ili ne poštuje. I tako su svi sklonjeni. Mislim, nemam još i živaca, još se bavim raspravama u mom dvorištu sa svima onima koji bi hteli da mi drže lekciju. A o Ciprasu ne mislim ništa posebno, sem da znam da je kao moguća šansa sigurno nešto bolji od ljudi iz Nove demokratije i ovih klasičnih korumpiranih amerikanofilskih organizacija koje vladaju Grčkom već decenijama i koje, iako stavljaju ruku na evanđelje i zaklinju se na evanđelju, rade sve što mogu protiv principa evanđelja. Kod Ciprasa još uvek ne znamo šta je u igri, mi ne znamo pravi odnos Rusije sa njim i ne znamo koje su njegove dalje namere i kakva je njegova strategija nakon ovih prvih par prividnih ili stvarnih poraza. O tome ćemo saznati mnogo više sledećih godina. Ili možda ćemo o svemu tome saznati i nešto više od vas u nekoj od narednih emisija. Prosto ostade nam srpski kulturni obrazac, ostade nam priča o starogradskoj muzici kao nečemu što mora da se neguje. Da, to je velika tema koja, nažalost, mislim, gubitkom srpske starogradske muzike, njenim izlaskom iz naše duše, njenim izlaskom mi postajemo grublji nego što smemo da budemo. Verujte mi da par tih pesama koje nas uče mnogim stvarima, koje su daleko veće od reči koje prate tu muziku, nego nešto između redova tih pesama postoji što nas vraća u idealno srpsko stanje. I verujte mi da isto kao i crkvena muzika i kao liturgija, tako isto i starogradska muzika ima nekakav mistični, tajanstveni značaj. Odricanjem od tog značaja, odricanjem od lađe francuske, od Šta se bore misli moje, od jesenjih lišća, od Pukni zoro, da. Eto, više, ima i novokomponovanih, a opet dovoljno srpskih pesama. Reč je o herojskim sadržajima i romantičnim sadržajima. To nam nedostaje. Mislim, meni srpstvo bez heroizma, bez romantike, bez ljubavi, je totalno odurno, odvratno. Uvlači se u nas opet. Mislim, to je, znate, to kao, ne znam, kao kada vidite nešto što je kao lepo našminkano, a iza toga vidite nešto monstruozno, onda bežite od toga. Tako isto i srpstvo možda bude monstruozno ako nema u sebi ni romantično, ni idealno, ni ljudsko, ni dobronamerno, ni herojsko, ni ženstveno. A često je srpstvo ispražnjeno od svega toga i svodi se na neka od ovih pitanja, jeli, šta ti misliš o me, a kako si smeja ono, sad ti meni odgovori. Ti odgovori me, šta ja da odgovorim bilo kome ovde, mislim, ili ja nekom nešto dugujem. Ja ovde pričam onima koji žele da me slušaju, oni koji ne žele da me slušaju, pozivam ih uvek da ugase svoj radio prijemnik, valjda imaju neka pametnija posla nego da slušaju onog s kim se ne slušaju i koga ne vole. I to je to, veoma jednostavno. Slušanost je u svakom slučaju danas bila velika. Gospodine Bokan, hvala na vašem gostovanju danas. Ja bih još samo za kraj pozdravila gospodina Marinka Rokvića i poručila mu da se ne ljuti mnogo, svi smo mi na istoj strani. Evo, hajmo samo čime je najbolje da objavimo ovu emisiju, možda onim vašim čuvenim usklikom ili kako vi to već nazivate. Ono što se retko čuje, ali... Ja da kažem, da, ponekad to je ono živela Srbija. To je živela Srbija ili u prevodu još na jedan malo precizni jezik živela srpska otadžbina koja
postoji samo dok je mi branimo i volimo istovremeno. Lepa odjava. Hvala vam na pažnji i prijatan dan. Hvala i vama, gospodine Bokan. A sad na posao.